Dobroveče, poštovani gledaoci. Kao i svako veče od 20 časova na Red televiziji, vaša omiljena emisija Pitam za druga. I jedva čekam da se večeras družimo, kao i da čujem vaša mišljenja vezana za elitu na dobro poznat broj telefona 0677-300-300. Otkriću vam odmah ko će biti moja gošća, jer sam siguran da ćete ostati uz nas. U pitanju je Kristina Spalević, supruga Kristijana Golubovića, ali i bivša učesnica Zadruge. Ja začekam s vama da prokomentarišem sve goruće teme u eliti, a kao i što sami znate, bilo je žestoko. Pre nego što pogledamo prvi highlight za večera, sredi da predstavim prijatelje emisije. Kao i uvek, tu je Red Portal. Na njemu sve iz minutu u minut možete da saznate što se tiče domaćeg i stranog show biznisa, ali naravno sve za elitu možete upravo da pročitate na Red Portalu. Gde je Red Portal? Tu je i Red Radio, 93,7 MHz. Za sve oni koji vole da slušaju dobru muziku, a verni prijatelj emisiji Globaltel, operator nove generacije, za već od 900 dinara možete neograničeno pričati ako nemate operatera ili ako već imate postojećeg operatera, verujte mi da je Globaltel uvek bolja opcija za vas. Tu je Apolombo kućne zabave, preko 15.000 sati hollywoodskih i domaćih filmova, serija crtača, ceo paket za jednu porodicu i to samo za 499 dinara mesečno. I sve što propustite iz ove emisije, ali i svih drugih emisija na Red televiziji, možete da pogledate na dobro poznatom YouTube kanalu Red TV i da sve, ponavljam još jednom, što propustite, možete tamo da pogledate. Mi idemo na prvi highlight za večeras i brzo smo u studiju. Nemoj da se gurate. Ja sam rekla da se ne gurate. Ja sam rekla da se ne gurate. Eto, vidiš, ja u ovom neću da učestvujem. Ja zbog ovog smo završili. E, upravo zbog ovog smo završili. Ja neću se mešam, završila. Ja sam s tobom završila, druže, je** se koliko hoćete, bre. A pošto nestaješ, ja sad završavam s tobom. Ma dobro, ne interesuje me, bre. Završila sam, razke**. Završila sam. Ja videla svojim očima, pričala ti stani, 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 pričala ti stani, nemoj da provociraš, nastavljaš da provociraš i to je to, brat. Nastavljaš da provociraš i to je kraj, nije to normalno, druže. Ti konstantno provociraš. Kad sam video danas, ja sam znao da ti biti stani. Znaš koliko mene boli? Ja sam tebi rekla, završio sam. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Pokrao si moj novac, pokrao si mi sve iz kuće, ti. Naravno da imam pravo da uzimam hranu. Naravno da imam pravo, nisam stigla u prodavnicu. U čemu je problem? Ti kradeš mimo ovde. Ti kradeš mimo ovde, kradeš ću ja tebi. U čemu je problem? Hranu da, lične stvari ne. Ne, so, šećer, kapu, pa ajde da vidiš. Evo vidjet ćeš. Ajde da vidiš. Pa vidjet ćeš. Nemoj da diraš ti. Nemoj da diraš. Evo kokice na koje. Dobro, nek uzme kokice, brate. Poslaću goranic. Skloni se joj da. Poslaću goranic, imam pravo. Čekaj, imam pravo, nemaš pravo da me slomasiš u vacu. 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 Ne, neka dođe, udari, dođi, dođi. Ako ne diraš, dođi, ja tvoj isto da budemo čisti. A Miljana, to su i moje stvari. Nema potrebe. Pa nisam stigla u prodavnicu. On je otuđio sve iz moje kuće što je bilo, ko da uzme, sve je ukrao. I novac i sve. Sve ću da vam. I novac i sve. Rekla sam, samo da ti kažem ovo, rekla sam, ako nastavi da te provocira, ja sam rekla da ću završiti. Ne, ja imam konflikt sa njim. Ne, ja imam konflikt sa njim. Ja ne želim da se ti mešaš u naš konflikt, da ne bi bilo kao prošli put. Radite što ću. Pošto me provocira,
ceo dan, i juče, i prekjuče, ja se pravim da ne vidim, da ne čujem, zove, dobacuje. I ja sam vidim. Ja ti dete, ja ti dete, ja ti dete, ja ga ne konstatujem. Gutam, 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 trpim, da mu ne bih dala na značaju. Opet malo čas kad sam pošla, ovo mi kaže, mrš, dete, on kaže, ja isto, i mašu mi. Ja sam videla, te provocira, zato sam došla, sad sam im... Njemu je bitnije da tebe provocira nego da bude okej sam. Pa šta to znači? To je on dokaz. Znači ne voli ni mene. I to je dobro. Samo te koristi. Kao što je mene koristio. I te njegove suze slažne. Ja je poligran dok ti dobro. Ja sam mu rekla još jednu stvar. Kaži ti da je sve koje me čuje. Kaži ja ću ti budem sve dok. Kaži iako smo ulašni odnosima. Iako se s njim ovdje ugojeli. Tu smo ni svo napolju. Kaži sve koje naravno pitu ću ti ispočem i ovdje ako neko bude šta ti sve govori danima. Sad, na moje oči, grli ovog, direktna provokacija tebi, kraj. Ali nisam videla danas, gdje tu vas ili... Ko zna šta još nisam videla? Ko zna šta još nisam videla? Milion stvari. Ode iz kreveta. Pokazuje ime svoje dete, a on se smeje. Nemo šta da ti se slanim s očim, tek ćeš da me gledaš, druže. Skloni mi se s očim. Ti meni da pripričaš ja tebe slagao. Nijednom te nisam slagao. Ništa te nisam slagao. Sve što si planirao sa mnom, ti ćeš ovako meni da se ponašaš. Naravno. Ti ćeš meni ovako da se ponašaš. A to kad ja plačem, bit ću napolju kao danas. Ništa te nisam slagao. Sve si me lagao, boli te smeješ se, bre. Smeješ se, boli te To ćeš da vidiš. Boli te Može, ja mogu do kraja. Normalno, pa ja mogu do kraja. Može slobodno, baciš na polje. Naravno, druže. Da baciš, gaziš ženu. Bacila mi posteljinu, druže. Bacila mi skreveta. I ti prvi meni gaziš. Naravno, druže. A neće vam biti lakše. Pa to je ona. To je ona, budaletina, druže. Ne možeš stavljati na moj krevet. Skinula sam moj krevet i stavila tamo na krevet. Ne, to nije tvoj krevet, to je krevet. To ćeš da vidiš. To ćeš tek da vidiš. Da vidim. Da vidiš ko laže ili ne laže i da vidiš ko je folirant. Znaš kako će brzo da se dokaže da si folirant? Ja da sam folirant. Ja da sam folirant. Ti si folirant. Ti si već večeras pokazao. Evo pitanja. Vidiš kako dolaze pitanja. Ti si već večeras pokazao da si folirant. Da, vidiš kako dolaze pitanja. Mene pitanja ne interesuju. Mene interesuju. Mene ne interesuju. Mene interesuju. Mene zanima šta će Selma da mi pošalje u mene. Pitanja ne interesuju. To me i tekako zanima. Daj bre, vodi ovu budalu napolje. Evo vuče me, vuče me, došla sam da uzmem hranu. Daj bre ovu budalu. Uzmem je zejtin, uzmem je celu kutiju hrane. Pustim je ruku da uzmem samo hranu. Neće da odmah nikakvu hranu. Sad ću sve da ti pomogu. Ajde, samo neka mi... Vodi budalu, vrati, vrati mu glavu, vrati, vodi budalu. Vrši bolesti. Samo neka mi pipne ličan stvar, ovo ličan stvar je mis. Pipne da mi jednu ličnu stvar, sve leti u jezero. Kad se najmanje budete na dali? Ne u jezero, nego i u jezero i kroz Pogledali smo kratki highlight, prvi za večeras i otišli na kratke reklame. Red je da progledamo i drugi highlight, šta se tu interesantno dešavalo Eliti. I još jednom da ponovim, nakon toga nas očekuje moja gošća Kristina Spalević. Idemo na drugi highlight. Milane! Nije normalno, prva stvar da se razumemo, nije normalno da ona kad ima svog partnera komentariše seksualni odnos bivšeg dečka. Svog momka cigaretama i on te lepo ulazi. Bivšeg dečka, nema potrebe ti mog momka danas da nudiš cigaretama. Nisam bila da se razumemo. Samo da ti kažem. Vidiš kako spinuje priču. Bilo je pitanje, sinoć, u Amidžiju, da li si imala Maju seks sa Šanom? Da, Maja sa mnom. Da, bilo je, zato što Uroš nametno tu priču, bilo je za Duška Tošića. Vi si vidi, stvarno. Nije Uroš nametno za Duška Tošića, to se napolju pisalo malo dugo. Ja se toga ne sećam dok nismo ovde ušli u Elitiju, otpočao čovjek tu temu. Nisi to pratila, jesi imala svoje obaveze. Okej, možda, ajde, nek bude da ja o sebi... Da ja, nego je to istina, šta? Ne, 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 nisam to rekao. Naravno da nije istina, pa nisam ja luda, znam šta pričam. Prva stvar, druga stvar, ja ne razumem se, ja u nečiji odnos umešala. Ja ne komentarišem, njihove odnose duše nemaju.
imaju, mislim, ne znam da li ga imaju ili ga nemaju, niti me interesuje. Ja gledam svoj odnos, svoj dečka. Šta misliš to što ona reka da je njena roditelja? Pa, verovatno bi volela ona da je na mom mestu i dalje. Mene sramota jer sam bila sa takvim dečkom. Nije mene sramota što njih dvoje gledaju jer sam bila sa takvim dečkom. Ne znam, ovo je samo hoću reći, ne znam čemu sramota, ako ja ima neki odnos, a nju nije sramota što ima dečka, može biti tata. Naprije, moja razlika, mene, moja čeri je već razlika što ona ima dečka. A što ti pričaš sada u Bilgaru i sad nju sramota, nešto ja seksu. Ja razumim da njega... Ja moram da kažem. Pričaš o mom dečku, pa sam rekla da mi sramota tvojih postupaka. Jesi moj bivši partner. Zato što deda Šaki ne radi ni botokse, ni ništa. Komentarišeš meni, moj izraz. Deda Šaki ima sve svoje. Deda Šaki je sa tobom. Kaže da je veća razlika. Kao prvo, ja nisam Kaj, Kaj. Ja sam došao iz Kutne, nisam došao iz Zagreba. Znam ja čemu je to išlo, Mićo. Znam ja čemu je to išlo. Ja razumem da je... Čim sam ošao ovdje, da sam ušao sa drugim stavom. Da sam ušao za pomirenje. Ona je bila sa mnom ponovno. To tvrdim, mi garantira. A šta misliš sad da hoćeš? Ma neću, ne želim da zanimam. A ne bi sad, ne bi, nakon toga svega ne bi. Šta ste sve izgovorio, šta ste rekli jedan drugome, tako da nema šanse. Ali na početku bi, to je toga tvrdim. Što si sad ti iznervirao, da je ti mi daš? Te bilo, batali to mafijanje tvoje, meni nećeš to mafijanje, to kome si navikao možeš, meni nećeš, to tvoje sedi, to da ja priznam da li jesam ili nisam, da ne čutim. Mene ne zanima, ja znam da je ovo čovjek, ja znam što ću, ali zanima me ovdje, ma dobro, nisi sjedi, ajde, nisi sjedi, ajde. Ispeci pa reci što. Da li, nisi ti ništa loše sad rekao. Ja znam što sam čovjek da ja ti govorim, ma kažu da se oni bune što idu na podrobniku, što je to. A vas dvoje imate pričajte šta. Šta vas Ja tebe ne komentarišem, ti meni... Ja samo govorim, ti radiš to da te komentiram, ti radiš tu cirkuse i onda ti dobijam gledanje pitanje zbog tebe. Ne dobijaš ti pitanje zbog mene, razumiješ? Došao kao komentator, komentarišem, ja tebe neće ne zanimaš. Pa naravno, svako zbog njega... Ali koga on komentariš? Mene ne zanimaju ljudi, mene ne zanima. Šta? Pa što se nerviraš? Pa kako ti ne pitaš šta? Ja ne komentarišem njegovu vrstu. Kad stalo pričaš od njega... Ne, komentariš. Pa evo, ona ti rekla, jedini ti držiš stanica. Ne ga komentariš. Znači, ušao si zbog Mile. Video si da ne možeš, ne možeš prođu. Ti si sada tuši. Šaki legendo, svaka ti čast što se držiš čvrstih moralnih kodeksa i predratnog sistema vrednosti. I što ne podržavaš nikakav seks pre braka. Pokaži ovoj posrnuloj omladini šta je pravi osjećaj muškarac koji može da zaplače u svakom trenutku. Normalno je biti ljubomoran kad nekoga toliko voliš, da bi čak i život dao za njega, a kamoli jedan skromni desetomesečni honorar. Znaj da imaš ultra podršku napolju i da mi oni zavidi skoro ceo Balkan. Nek noće zgori, pa. Sad, da li ovo? Malo kako ti shvatiš, tako neka bude. Pa kao malo poprckivanje, ja to kapiram tako. Ma i ovo da. Ne kapiram ja, ali zahvalit ću se na lepim, rečima. Ja ću to, mislim, skapirao sam na pravi način, ali ću skapirati na svoj način. Tiše. Hvala, u pravu ste totalno. Da, za ovu devojku se vredi boriti. Uz ovu devojku ću ostati ne samo ovde, ostaću uz nju i napolju. Da, borit ću se za nju. I ostale da pogledamo još treći highlight, ujedno i posljednji za večeras. Nakon toga, Kristina Spalević s nama u studiju. Oooo, guzi, guzi! Uvodi dedi da te deda spremi. Thank you.
došli, daj da te nabijemo na ražu. Šta si rekao? Sram te je bilo, mene te nabiješ. Joj, ali moje malo ovo, druže. Samo je uska. Ja sram vas, bilo, što to radite? Fuj, Bože. Nemojte. A uzak je. A šta je, nemoj da gurate. Joj, Bože. Srce mi plače, nemojte tako da nabijate. Guraš, učite. Nemojte, ljudi, ja ne mogu da gledam kako mi je gradno. Buti dobro. Joj, Bože. Mori. Joj. Poštovani gledalci, evo nas u studiju, kako sam i rekao posle trećeg highlighta, moja gošća Kristina Spalević, i pevačica, i bivša reality učesnica, kao i čisto sve obuhvataš, i supruga Kristijana Golubović, i ste vi, u stvari, jesi supruga ili ste partnerka, jeste se večer među... Verenica. Da, to mi je, mislim, to mi je pravi status zapravo. Svi kao imate decu, sve kako ljudima odgovara, znaš. Dok nisu bila deca, jao, nisi udata, nisi verujem. Onda sad, na primjer, ako kažem da nisam udata, nego zezda, mislim, stvarno verujem, ali nismo se venčali. Onda je kao, kako se zove, beže mi misli, izvini, kao gledam kako izgledam, da li mogu da prođu. Odlično je sve. Onda je kao sad, a kako niste u braku kad imate deco, znaš, ljudima nikad ne možeš... Nikad ne možeš. Pa stanje li u planu u budućnosti neka onako gala proslava, neka svadba, da to se lepo zaokružite ili za sad samo na veri? Da ti kažem, iskreno, Kristijan je u fazonu, ja sam nju predlagala sad kad krestimo decu, bukvalno da budemo sami, ono najuža porodica i da se venčamo u crkvi. A da mi odemo na Bali, pošto nam je to, međutim, nikako zbog obaveza, ne možemo to iskombinovati, ali to je naša želja, to je više moja. Da se venčamo tamo, mislim da uradimo tamo kao venčanje crkveno i to, ali da odemo uspuno, bude medeni mesec i sve, jeste, i ta ceremonija. Tako da meni je to više moment, jer nekako kako vreme prolaze i kako sam zrelija, shvatam nekako sve više koliko smo sami, ajde da kažem, i da prosto nekako gledam da udovoljim nama, ali Kristijan je upozvonu kako pa ne možemo, mi to mora bude gala, meni se to ne radi, ali dobro, ajde o tom četim. Dobro, on to voli, da to nekako bude sve da pršti na nivou, da puca. Stani, kako je biti partnerka Kristijana Golubovića? To mi interesuje. Prepoznam da su turbulencije stalno ovako, kao neka amplituda, te se
spodiže, te se spušta. Kako je generalno s njim? Je li ima ono momenata? Momenata ima raznih, mislim, uvek. Turbulencija je idealan opis u jednoj reči kako je biti sa njim. Definitivno, ja onda čak nekad pitam se, kad znam neke njegove bivše partnerke, mislim iz njegove priče, iz priče njegovih ljudi iz njegove okoline, pitan se kako su one uopšte izdržale sa njim duže od mesec dana. A dobro, ti si kad pogledaš rekorderka u to, svi su dvoje dece, s tobom i najviše ima dece od bivših partnerki, nekako si uspela da ga zadržiš. Sinoć, nešto smo se kao sporečkali, mislim to za nas ništa sporno. I sad ja, pošto sam se prehladila, duvam nos. I Kristijan Vesečić mislio da je plačem i kaže, vidi, raspako se Kristijan, ništa, nije nešto bez veze bilo. On kaže, koga bre, pa ti nisi normalan, kaže, ti nju ne znaš, kaže, gde je nju da raspačem, kaže, ne bi ona bila sa mnom toliko kao da, da možda, kaže, mnogo ona tvrđa nego što ti misliš, tako da, eto, turbulentno je, prelepo je, zanimljivo je, Kristijan je veliki džentlmen, ali stvarno, držimo kao malo vode na dlanu, tako da, nekako ja to stavljam na vagu. Ja sam prvo, mi je trebalo vremena da se priviknem na taj njegov temperament, na često neko sporečkanje. Ostalo je jednostavno takav, težak je, ali ja sam stavila na vagu i ljubav i njegovo ophođenje prema meni generalno. I onda i te svađe kao i definitivno ovo sve dobro je teže od toga, tako da... Oko čega se najčešće posuđate? Oko čega on onako zagrmi i ti kaš, ma više ne mogu da te gledam, ne mogu da te trpim. To je, znaš, zato što to ne znaš odakle dođe i kako se desi, to su gluposti, zašto je ova čaša ovde i to je pakao. Ali uglavnom nemamo neke svađe koje smo imali pre, na primjer kad smo izašli iz zadruge, hvala Bogu. Sad su nam svađe uglavnom kad nam deca nabiju ono nervozu i tempo kad vrište i onda se posvađamo oko bilo čega, jednostavno oni nam nabijaju nervozu. A ovako nemamo sad neke, hvala Bogu, neke veće svađe i to prilično smo se prilagodili jedno drugo. Pa ti si stvarno u tom smislu rekorderka, dvoje dece jedno za drugim na carski rez, Stani Kiril sad ima, malo pre smo pričali, tri meseca. Mislim za 4 dana. A stariji sin koliko ima? Godinu i četiri meseca. I kako ti sa njih dvojicom izdržavaš? Jel ti pomaže Kristijan kada je odgajanje djece u pitanju? Znači, bez Kristijana bih bukvalno umrla, moram da kažem. Stvarno mi mnogo pomaže. Roditelji rade, tu letem njegova sestra kad treba i kad ona može, ali uglavnom smo sami. I iznenađujuće mnogo mi pomaže. Naprimjer, nisam se tako osjećala kad sam rodila Konstantina. Valjda je njemu trebalo vremena da se adaptira. Odvikao se, Stani. Koliko mu je prethodno od djete godine? Ne znam se samo odvikao, nego on generalno, eto, nažalost je bio u zatvoru kad su mu se gajila ta deta, nije bio sa ženama. I ono, njemu je više sve novo nego meni. Da, upravo se, to sam i zaboravio, da? Tako da... Ali sad se toliko privikao i toliko... Nekako napravili smo noću na TikToku, na primjer. Tad klinci spavaju sa mnom. Ujutru, prepodne, on spava, onda legne kad završe live. Ja pričavam decu, on popodne i tako, na smenu smo. Ali stvarno mi baš pomaže. Rasporedite se. Ili imaš ono kao, kad kažu Miljenika, kao koji ti je sin draži, ili gledaš podjednako? Nemam, stvarno nemam. Da, nemam i svaki je posebno na svoj način. Bukvalno su, toliko su različite. Eto, tako mala razlika, ali totalno dva različita karaktera. Znači, Kosta me je uništio, bukvalno. Osedala sam od njega, dok ove, kako se zove, Kirile... Ja ne mogu da verujem kao da mi idete spava celu noć. Šta se dešava? Ne budi se ništa, sve super. Da, nijedna rukama. On čak neće na ruke, kao spustite me da ja blejem i to je to. A Konstantin sad, verujem, ima dete 15 kg, on je na rukama 80% ovaj dan. Stalno je, da? Stalno, da. Privrženo, šašan je totalno. Jel ima da možda neko sad već liči na nekog od vas dvoje? Dobro, još su mali, ali onako likom je li... Konstantin je Kristijanova kopija. Kopija? Od prstiju na nozi do... Znači, fizički potpuno isti. To je nemoguće da je toliko liči na oca. Znači, haos. A, na primjer, dosta ljudi kaže da je mlađi liči na mene, ma da ja to ne vidim. Moja mama kaže da je on isti Kristijan, tako da nemam pojma. I znam da se deca podijela, sina Kristijana. Da, baš podijela. Niko na tebe, sina Kristijana povukli. Jel planite možda proširenje porodice? Pa njega ako pitaš, on će ti kaže, izjavljuje isto kao godinu, dve da se ona oporavi, to je to. Ne znam, ne razmišljam još uvek o tome. Mislim, previše mi je naporno, sada iskreno ti kažem. Da. Ono, dok nisam ostala trudna i sa prvim detetom, bila sam u fazonu, hoću 5 deca, bukvalno. Ali sad, Boga mi je tempo, zeznut. Bar oni malo da porastu, mislim, dobro, Kristijana jure godina, ali nema veze, vidiš. Da ti kažem, čini mi se da je čak spretniji od mene, majke mi nekad, ne znam odakle mu tolika energija. Ja sam nekad mnogo sporija od njega.
Ali, aj bar da porastu, da mogu oni da čuvaju to treće dete. To je meni fascinantno. Koliko Kristijan zapravo ima energija i koliko i kad drži taj live noću, ništa to njemu ne smeta. I buča, ni priča, sve ono. Pitaj da li meni smeta kad je on buča. To je pravo pitanje. Kad ovo dolaze ljudi kod nas i sad meni deca kad spavaju, ja im puštam kao Beli šum, to je najfen. I to bude prilično ako pojačeno. Znaš, ti su u fazonu kakva je ovo psihijatrija oko tebe, zašto ovo puštaš deci. E onda kad dođe večer, kad Kristijan upali live ili generalno kad se javi na telefon, i kažem evo zašto, zato što to mi pokrije njegov... To je jedino na što Kristijan nije mogao da promenje. On se dere, znači... Čuje se u susednom stanu otprilike. Je li imate neke planove za budućnost? Malo smo sad izvan kamera pričali, ne znam koliko sad želiš o tome, ali što se tiče vašeg budućeg doma i svega toga? Pa da, trenutno renoviramo kuću, konačno se to privodi kraju, sigurno ćemo za jedno mjesec dana da se preselimo, tako da smo sad oko toga aktivirani. Ne znam šta, što smo još pričali. I tu smo komentariste da jako na lepoj lokaciji. Jeste, super lokacija. Na Vračaru. Na Vračaru jeste i toliko pričamo. U stvari o tome bila je neka druga lokacija inače u planu. Ja se sjećam kad sam bio kod vas, mislim da sam bio pre dve godine, ne mogu da setim. Nije bila ta lokacija uopšte. Mislim da on meni rekao Vračar, ali ne znam da li je rekao ulicu. Znam da mi je to rekao. Nije taj deo uopšte, jeste Vračar, ali nije taj deo. Tačnije je Lekino brdo je ovo. Ta prva lokacija bila i to nam je ostalo, ali onda mi je letalo bolje i lepše. I da svi su komentarisali kao ja ovaj grade kuću, ne znam koliko. Da, kao baš oni lupetaju, te kuće neće biti ni ništa. Da, to međutim je konačno stvar, za mjesec dana prelazim u tu kuću. Kažem ti, fokus nam je sad na to. Biće nam super, mislim, dvorište za decu i ostalo, to mi je ono malo ću da odmorimo, lakše mi je da otvorim vrata. Ali možeš preko leta da kažeš, evo, deco, igrajte se, uživajte ovdje, nego da moraš samo da izvodiš i vodiš po parkovima. To me najviše ubija i smara to spremanje. Bukvalno spremanje traje 2 sata, 6,5 sata. Dok se sve ne namontira, dok sve ne ponese, ovako samo kažeš, izvolite u dvorište, igrajte se. Izvolite u salon. Koliko Kristijan može da zaradi u tih toka? Ja sam čuo da su stvarno cifre nerealne. Negdje sam čuo da zarađuju 10-20 hiljada evra mesečno. Da su stvarno, da je to nekako i ti gifteri i cijela ta mreža, da je to tako umreženo, da je to tako napravljeno dobro, da njih, ne znam, top 10 u Srbiji, 15, može ogromnu lovu da zgrne. Može, ali i to sam ti malo pre rekla, kod Kristijana je fora što nije taktičan, što je onakav kakav jeste, prirodan, ne uvlači se nikome, nije namazan u tom smislu, što mnogi drugi jesu i svakom času to, mislim, to je legitimno. Mi smo prezadovoljni, mislim, kako on zarađuje i to sve stoji, ali opet kažem, njegov potencijal i ono koliko on je interesantan i sve, mislim da može mnogo više, ali opet kažem, on nije takav da... Ono noću više mislim da je to njemu možda tipa kao meni trening, njemu je to negde izduvni ventil, malo ono kad se deca stišaju to da više da odmori, ono više za svoju dušu. Ono što ja kažem, pošto uglavnom kažu kao prosi na TikToku, daj Bože da svi prosi, tako to sam rekao 100 puta, ja bih prosila da hoće neko da baci tamo. Ej, ali to je interesantno kako ljudi pišu, kažem, a oni proste tamo na TikToku, ne znam, sede, kako ih nije sramota, ali u suštini nikom ne traži, šalju ljudi koji žele to. U mom mišljenju najzastaralija mreža, ja ne znam, ne vidim kod njega, ne bih vidjela nigde Facebook. On je držao live-ove po 6, 7, 8 sati, džabe. I faktički što se ne bi samo transferovao negde, gde već kad već sušeti se usta 8 sati, šta je tu sporo? I ima publiku između ostalog. Ko hoće da sluša, nek plati između ostalog. Pevačka karijera, šta se tu dešava? Sad ozbiljno planiram da se vratim tome. Baš sam i sa Kristijanom pričala skoro. Mislim, prvo radim malo na fizičkom izgledu, da se vratim u formu što se toga tiče. Baš sad bi trebalo, pošto je generalno taj pesak u glasu, promukao glas, ovih dana planiram da idem da obavim neke preglede, da vidim da možda neke polipe, malo sumnjam na to. Mislim, to je rutinska operacija, tako da, iako bude trebalo, nije to ništa strašno, ali hoću baš onako redom sve da uradim detaljno i ja se nadam negdje za 6-7 mjeseci da ću se vratiti. Snimili smo i duet čim smo izašli iz zadruge, Kristijan i ja. Ti Kristijan, dobro. Da, onako je malo to neka komercijalnija pesmica, simpatična, ali nikako da sam ostala trudna, pa nikako snimimo spot, nećemo da izbacimo bez spota i to. Ali eto, mislim da ću sad sve to... Kao što sam ti rekla, ovo drugo dete me probudilo za sve, i za trening, i za školovanje, i za sve živo, tako da sigurna sam da će to sad da utiče i na... Koliko si uspjela da smršaš sad kad si vratila treninzima? Za mjesec dana 12 kg. Super, bravo. Bukvalno samo čista ishrana i trening je to, ništa drugo. Sad sam krenula neke
masaže malo, mislim, ne smaš kao, nisam to znala kad sam krenula, da ne smaš da treniraš u teretani dok si na ti masažava, tako da baš mi sad već nedostaje, ja baš volim teretanu ovaj, ali eto, za koji dan ću da se vratim i to je to. Eto, radim na sebi koliko mogu, koliko stižem i to je to. Odlično, to mi je drago da čujem i jedva čekam da vidim kako će to sve da izgleda kad snimite spot rezultati i to sve. Ali sam čuo, baš sam pričala s jednom mojim gošćom koliko su skupe pesme. Ne znam jesi ti već odabrala koje ćeš da snimiš ili imaš u planu. Čuo sam da autori baš dosta novca traže i da je jako teško naći dobru pesmu koja može da postane hit. Jer oni svi prodaju, ali niko ne garantuje da će to biti hit. A jesu pogotovo zato što su, da kažem, ajde najveći iz tog sveta. Otišla je to Marina Tutaković i ostalo. Mada tu generalno mora da se poklope energije i ne mora uopšte da znači da će neko ko je kao preskup ili nešto da ti napravi nešto bolje. Ja smatram da baš mora ti legne energija čoveka i to je to. Nisam još snimila pesmu, nisam još kupila pesmu. Nisam sigurna zapravo za koji stil bih se još uvek opredelila. I to je, da. Da. Mislim, ono što prolazi, da kažem, ajde je naravno folk i ostalo, zna se šta ide sad, pogotovo za te klubske svirke i ostalo, dok meni srce, na primjer, vuče na XU, na rock koji mi savršeno leži, ali ajde sad pitanje koliko tu realno možeš da zaradiš. Koliko je to komercijalno, da. Koliko je komercijalno, na primjer, volim 90-te i to, ali pored ovoga što pričam, imam u planu da otvorimo klub, to je Kristijanova želja, da otvori klub Dete 90-ih, da se zove. I mislim da bi mi nastupi pretežno bili tu i baš bi onda pevala to što ja volim. To bi bilo odlično. Da, to bi bilo odlično i bila bih nekako više na svom terenu i sve to. Ali ja to kažem, ali što se tiče cena i ostalo, znaš kako, Kristijan ima dosta poznanstava i drugačije definitivno razgovaraju i sa mnom i sa bilo kim ko je u njegovom društvu i kad je sam. Tako da, eto, malo ću da iskoristim njegova poznanstva i njegov autoritet. Tako i treba. Treba se iskoristiti što život pruža, znaš kako kažu. To je najbolja opcija. Idemo mi, Kristina, da vidimo šta se to interesantno dešavalo u Eliti. Pogledat ćemo prvi pregled dana za večeras i onda se vraćamo da komentarišemo ove goruće teme iz Elite 7. Budaletino jedno, kako ćeš da se kaješ kad budeš video koliko ću ja napolju da se izgradim. A ti ćeš ostati, druže, klošar. Surova li istina, imaš 33, a tek 20. Da ponesem ovo jedno. Ma nemoj sad da nosiš ništa, ne boš. 16.52 I bordo kombinezon. Koji bordo kombinezon? Nisam ga je uzela. Ne, nisam ga je uzela. Pitala sam je da li hoću, rekao sam da neću. Uzela si ga? Ne, nisam, sigurno nisam. Evo, od dobro rekomenu k***ane. Pokupila stvari kod mature. Imaš crno... Koje stvari kod mature? Crno, ono... Šta sam pokupila stvari kod mature? Crveno... Šta sam pokupila? Šta sam pokupila kod mature? Ne zanima, mi ne ulaži. Šta? Pa šta sam pokupila? Pa nemo da izmešaš i lažeš. To probam. Pa sve meni vratila čak. Sa mojim stvarima. Ma ne zanima me. Sa mojim stvarima. Dobro, poklanjam ti taj kombinezon. Možda budeš jadna od 0 do Anita, da jedne samo hrane majci, želudi skvalifikaciju za dve nedelje. 16.54. Da si ti nešto uradila u nekom prijateljstvu, u nekom odnosu, a da si posle određenog vremena shvatila da to nije baš bilo ispravno, pametno ili dobro? Eto, možda što sam kao u zadruzi 3, ali opet to nije bila prijateljica nego drugarica, rekla nešto što nije trebalo da kažem pred svima, za Maju ona situacija. To ti Maja nikad neće oprostiti. Ma ne zanima me da li hoće, ali kažem, eto, to nije bilo lepo s moje strane, ne prema njoj i to, nego s moje strane što sam ja tako postupila, što sam uopšte nešto rekla, što nisam imala, nazovite, kodekse, tako da, eto, ta situacija. Ali to mi, opet kažem, nije prijateljica bila prava, nego drugarica u realitetu. A jurila si je da se slikate po Jerkoviću? Sigurno. To ona kaže. Ma ona kaže. I Taki. Taki nije bio tu, ja znam... Taki to potvrdio. Taki se družio sa momkom moje drugarice. Moja drugarica i momak moje drugarice su često bili sa njim. Ja znam, pričali su i Taki o meni, je pričao moje drugarici i njenom momku. Tako da ne znam odakle sad Taki u toj priče. Taki je videla, nikad nisam u naselju, bila sam sa Majom. Tako da ne znam šta Taki hoće od meni. To je dan po mene.
Ne, taksi je došao po tebe. Ako se sećaš, išao si na rođendan i zvala si taksi. Da, ali me pokupio. Dobro, nebitno. Svakako, nemam šta da kažem. Meni se taki, nakon zadruge tri, na onoj finalnoj noći, to je kada smo imali onu žurku, što je već bilo, prišao, zato što on priča meni. Dobro, ja sam ga pomenuo da je on... Imam pravo. Taki mi je tada u tom momentu... Slobodno. Taki mi je u tom momentu prišao, pružio ruku i rekao izvini Mijona kao što me nešto proziva ovde, tako da ja sam mu pružila ruku nakon zadruge tri i to je to. Ali generalno oni su takvi. I Maja i on onako izvine se, pomire se i onda posle nastavlja isto. Ja to ne kapiram, ali dobro. To i ona radi i ona ko priča nešto. Daš im kadar, oblačiš ih, hraniš ih. Nemoj da se kačiš sad, Maja, na mene, ali mogu da imam svoje izlaganje. Maja se sada kači na mene, ne znam zašto to radi. Ja ništa ružno nisam rekla. Čak sam rekla da nisam mislila fair i korektna. Čak sam rekla da mi se njen tata izvinio. Ja ne znam zašto sad ona priča ovo. Nisam rekla tata ti je lud. Dobro, rekla mi ona da nisam bila fair prema tebi u trećoj sezoni kada ti izdala za onu tajnu. Tako je, to je živa istina. Da li, ona je to potvrdila, rekla je da je to tako. Pa šta ti je? 17 sati i 12 minuta. Nije da je dobro pečeno i lepo, nego prelepo. Samo malo da se posoli, malo. I ovako je odlično. 20 sati i 13 minuta. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Pokrao si moj novac, pokrao si mi sve iz kuće. Ti. Naravno da imam pravo da uzimam hranu. Naravno da imam pravo, nisam stigla u prodavnicu. U čemu je problem? Ti kradeš mimo ovde. Ti kradeš mimo ovde, kradeš ću ja tebi. U čemu je problem? Hranu da, lične stvari ne. So, šećer, kavu, pa ajde da vidiš. Evo vidjet ćeš. Ajde da viš. Pa vidjet ćeš. Nemoj da nadiraš ti. Nemoj da nadiraš. Evo kokice na primar za potrebu. Dobro, nek uzme kokice, brate. Posluću goranic. Skloni se da. Posluću goranic. Imam pravo. Čekaj, imam pravo. Nemaš pravo da me sumasiš u vacu. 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 Ne, neka dođe udari. Dođi. Ako ne diraš, Dođi, ja tvoj isto da budemo čisti. A Miljana, to su i moje stvari. Nema potrebe. Pa nisam stigla u godinu da je bolje. On je otuđio sve iz moje kuće što je bilo. Kada uzme, sve je ukrao. I novac i sve. I novac i sve. I ovde je ušao na kontu moje porodi. Ja u godovnicu nisam stigla da odem, imam pravo da uzmem šta hoću. Sve reći da vam budem na sudu, sve. Ja ovde tebi hranu. Kad mi vam vređa dete, sinoć celu noć, on me celu noć provocira, malo pre s Ivanom Grliga, on mi kaže Željko usta, on priđe i zagrli ga. Sve što imaš i nemaš, on priđe i zagrli ga, evo kamera me snima. On priđe i zagrli ga, evo ti gorane i ovo, ništa mi ne treba, nego provociram majmuna. Zato što ga grli, a pogledi, ja se sva tresam. Evo ti kokice, evo ti gorane, evo ti žvake, meni ništa ne treba. A ovo je šatro bilo kao da sam ukrala, ovo su cigarete moje, koje sam stavila u gaće da pomisli da sam uzela nešto. 20:19. A za ono šutiranje nisam ti zaboravila. Volim me. Ti zaboravila, leta majku ja, druže. Leta to je Teodorino, ne bacaj to mentor. Leta. Boli me p***je. Boli me p***je. Boli me p***je. Boli me p***je. Ti si iz moje kuće otuđio novac. Ti si iz moje kuće otuđio novac. Ovde mi psuješ dete. Zajedno sa buđom. Grliš ga i ljubiš ga i kažeš tako i treba. E sada trpi. Sutra je mom bratu rođendan. Evo ja ću svu hranu da ti uzem pošto ti je bratu rođendan. Evo vlažna maramica mi trebaju to, nemam. 20:23. Ako rekla sam, samo da ti kažem ovo, rekla sam, ako nastavi da te provocira, ja sam rekla da ću završiti. Ne, ja imam konflikt sa njim. Ne, ja imam konflikt sa njim. Ja ne želim da se ti mešaš u naš konflikt, da ne bi bilo kao prošli put. Radite što ću. Pošto me provocira, ceo dan, i juče, i prekjuče, ja se pravim da ne vidim, da ne čujem, zove, dobacuje. I ja sam vidim. Ja ti dete, ja ti dete, ja ti dete, ja ga ne kontrolim.
konstatujem. Gutam, trpim, da mu ne bih dala na značaju. Opet malo čas kad sam prošla, ovo mi kaže, mrš dete, on kaže, ja isto. I mašu mi. I evo ga, brzo smo se vratili u studio posle prvog pregleda danas za večeras i došao je red da malo mi komentarišemo elitu, da vidimo šta je to, Kristina, tebi najviše zapalo za oko. Ja pretpostavljam da je ovaj glavni četverac, tako ću to nazvati, Miona, Stanislav, Ša, Maja Marinković. Kako ti na sve to gledaš? Hoćemo da krenemo možda od Ša i Mione, pa da se onda prebacimo na Stanislava i Maju. Može. Slušam, šta ti misliš o Mioni, Ša i ovom svemu što se događa između njih dvoje? Pa mislim da bi Miono i Ša, posebno Ša, trebali da smeste neku posebnu prostoriju i da se nadgledaju 24 časa, da imaju terapija, da im se, to jest Ša, da se prepiše terapija obavezno, jer ovo je ludilo mozga. Ovo je... Znači, mene boli dok gledam, ja bih ušla u televizor. To sam rekla baš pre neki dan kod Filipa Đukića. Imala sam jednog dečka koji je bio 1% psihopata od Ša i to pobegla sam u drugi grad. A zamisli ovo. Ovo znači... Ovih 99% ostalih. Bolno. Bolno zagledati. A ona isto, mislim... Zašto trpeti ono, vidi se da ga ne voli, vidi se da ne može da ga vidi, očim on se njoj gadi. A misliš da ga stvarno ne voli? On se njoj gadi. On se njoj gadi. Mislim, koliko god da kažem kao ružno. Mislim, to ja pokušavam ljudima nekako da objasnim. Kad si unutra, tebi je dan kao mjesec dana napolju. To je unutra kao jedan grad, kao jedna kuća, kao... Znači, prosto tebi je ceo Beograd u Švima noćima. Naravno, smeštano tu, baš tako je. I jednostavno, to je pod kamerama i sve ti se dešava, ti, mislim, i u privatnom životu se zaljubiš, i u privatnom životu napraviš neki lapsus i u privatnom životu, znači sve što se dešava, samo se to ne gleda. Ja smatram da su ono što sam ja videla na polju, da su ljudi na polju mnogo gori nego što smo mi pokazali unutra, iskreno ti kažem. Šta hoću da kažem? Ja, to sam ti rekla malo pre, ja sam mislila da mene kući čekaju zatvorena vrata. Šta sam ja uradila sa Kristijanom? Kad si imala romansa s Kristijanom. I javni odnosi i sve ono što je bilo. I opet nisam obuzdala. Sam ga zavolela. A ovo ti, znači, prvo, on je odlepio. Mislim da na neki način ne može se pomiriti. On je jako sujetan, Ša je jako sujetna osoba. Najsujetnija je ikada koja je... To se vidi, jer vidio sam i klip, baš je bio na društvenim mrežama, kad je krenuo za Stanislava da priča, pa ti nešto ne izgledaš, ja sam bolji frajer. Odmah se tu vidi koliki je zapravo njegov kompleks. Ima potrebu da poredi i da ističe da on bolje izgleda Stanislava. Mislim, prvo... Onda mu treba dioptrija, nisam ne da se načela. Ne trebale bi mu, definitivno. Čak sam ja, pre jednog meseci, pa kada je tek Stanislav ušao, ja sam oplela po njemu i iskomentarisala ga apsolutno pogrešno. Nisam toliko pratila i na neki prvi moj utisak, od ih 5 minuta kad stijem da gledam, tako sam rekla da je mutav, da je dosadan, da ono. Greška, ja sam tako pogrešila, tako namazan. On je tako pametan, on je spasio bukvalno ovu sezonu. Je li to misliš kao nešto pozitivno ili kao negativno kod njega? U ovom slučaju pozitivno, apsolutno. Pozitivno i legitimno i sve ostalo. Mislim, Ša se ponaša kao da je on na njegovo mesto, a ne Stanislav. Mislim, ne verujem nešto da je Stanislav nešto povređen, ne izgleda mi. Ali kako je Kristina moguće? Sad tu se spekuliše, neko kaže 6 mjeseci živjeli zajedno, godinu dana, godinu i po, nebitno, sada da kažemo godinu dana. Ali kako je moguće ako si s nekim živeo godinu dana i ako si s nekim provodio vrijeme, nemaš nekako potrebu da to raščistiš, nekako da taj valjda teret sa sebe skineš. Nerealno mi je da uđeš i kao, to je to, otpisana si. Ja razumijem da ona njega možda ne interesuje više da on bude s njom. Ali kako oboje nemaju potrebu, ako ste voljeli zaista, ako je ta ljubav trajala, kako nemaju potrebu da to nekako raščiste, da kažu jedno drugom? Ona ne sme. Mislim, ona je jako perfidna, ona je onako seljački namazana. Ona je jako perfidna. I ona i takako baci pogled na Stanislava, ona puca u sebi. Eto, jel misliš da ima tih pogleda i tog svega? Naravno da ima, pa nije Ša lud, ali mislim nije Ša lud, Ša je mnogo lud, ali nije lud što se toga tiče. Dobro on gleda ogledalo, znaš ono tako kad pogleda ogledalo i vidi poglede. Ali mi je fascinantno da je njegov, znači, ego i to da on ne bude... Da ne bude da je ostavljen ili da on nije bio dovoljno dobar za Mionu, da je jače od toga da on bira da bude magarac. On bira svesno da bude magarac, da mu se smeće na svijetu. Na Ša misliš? Na Ša mislim, naravno.
A što hoću kažem za Stanislava, ja sam to malo povezala sa njegovom pričom o svingerskim onim žurkama. Dobro. Mislim da zbog toga on ima mogućnost da se ne veže toliko emotivno. Aha, znači u suštini to je ta priča. Čim malo ovako šare, voli singera i emocija tu nema. Jer ti moraš, mislim, svaka osoba i ako ne voliš nekoga, ne znam koliko, mora da ti udari na ego i na kompleks da se neko prevari. Kao što je to meni falilo. Pa, to ti priča, da. Zato mi je ta priča tu čudna. Tako da mi je previše flagman, iskreno. Baš previše. A misliš da Miona gaji definitivno emocije prema njemu i dalje? Pa, ne mora znači da on gaje emocije, ali sad je njoj kompleks od Maje i od toga da... I mislim da nekako verovatno su oni imali neke lepe momente, nešto tako zajedničko. Mislim, ne kažem da nisu imali emociju ili tako nešto. I verovatno ona smatra, a i meni izgleda da može da izmanipuliše tu i izgleda bi da bi mogla bude sa Stanislavom. Možda, mislim, onoliko koliko mogu da ispratim. Ili da bi on opustio se bio sa Mionom, uprkos ša namernu, pošto ovaj mislim smatra kao da je nešto iznad njega, daleko je od toga. A sa druge strane, može da bude baš kontra, da neće, da ne bude kao da je oce, razumeš. Pa sad vidjet ćemo šta je, ali mislim da bi izgorelo sve konačno sad na kraju kad bi se dogodio taj obrt. Kako je moguće da Ša planira zajednički život sa Mionom, da priča o tome, kako će to napolje funkcionisati, kako će to sve biti super, i Miona koja čak teši da će njeni roditelji njega prihvatiti, a svi smo vidjeli kad su ušli kako su mišljenje imali, mislim sad su se i prvi put zapravo, ja mislim, i posljednji oglasili. I tada nije bilo 5% kao što je sad. I tada nije bilo 5% kao što je ovo, i ona kaže, ma bilo je tu još gore situacija, pa su oni moje momke prihvatili. Zaista misliš da će biti posle realitija života kada su Miona i Ša u pitanju? Pa oni ako pređu, kapiju zajedno, evo, znači sve cijelo, mislim, nema šanse. Prvo, evo, imamo iskustvo od Šaova i od njegove bivše Vanje. Jeste. Znači, imao problem da ona izađe na kafu sa prijateljicom. Psihopata, brate. A mi ona vidi se, prvo vidi se da nije tip koji bi tako živo i koji bi to trpeo, nego ona bukvalno njega toleriše zarad priče, zarad realitija i to je to. A sve to vredno slave, prosperiteta, posle realitija. Možda se nada nekoj dobroj pesmi. Moje lično mišljenje je da joj treba mnogo više od toga. Mnogo više od toga. Pa iskreno ti kažem. Mislim, ružna je kao žena. Ja uvek se ustručavam malo da komentarišam ženu da ispadne, ne znam, da usmijetati nešto ljubomoras i ono. Ali po mom mišljenju, za pevačicu, za bilo koji scenski nastup, za glumice i ostalo, najvažnije je harizma. Ne mora da bude najlepša na svijetu, ne mora da bude najzgodnija. Mislim, Adele, koliko je kilograma imala i ostalo, ima glaščinu, što nemamo, ni mi ona, ni ajde da napravim komparaciju, kako da ne bude sad kao da sam Pavarotti, mislim, nisam. Ali opet moraš da imaš neki X faktor. Harizma je, po mom mišljenju, broj jedan i za kontakt sa publikom i da uspeš u životu, ona je nema uopšte. Znači, kod nje je nula, da ne kažemo u minusu. Realno nema sve. Ona mi priča istim tonom, ona sve tako nekako mrtvo puva. A šta Ša, na primjer, bude u glavi kad eto ima toliko godine? Aj Ša, izvini, meni ne izgleda više kao da je mnogo sposoban napraviti takve hitove. Mislim da je... Njegovo prošlo. Zbog ovih situacija koje rade sebi, mislim. Sam sebi. Gubi svaki kredibilitet, mislim, totalno, ne znam. Čovjek zreo, šta mu to treba? To mi interesuje. Kako to tako prelomi u glavi da kaže ja ću sad to da se... I smo ona neđe izvukla iz njega ono najgore. I znaš šta je kod Ša? On je verovatno od nekog momenta mogao da kontroliše bar u javnosti te svoje ispade i ostalo, ali njega zaređalo sve. Tara, pa Vanja. Mislim, koliko od svadbe su se oni različili? Mjesec, tad je bilo mjesec dana. Tako nešto da je bilo ekstremno pravno. Jednostavno imao mnogo tih brodoloma i onako je vidi se da je nesiguran u sebe i toga je tek ono odotuklo. Ja mislim da on, mislim, vidi se da bi ono da kažem ti, on sam i oni gadi, ali on nekako bira da ne bi bilo da je pukao i tu. A što ga trpi? Što ne kaže doviđenja ili što se nekako... Pa ona zbog priče i zato što je sa Stanislavom Somajom. Zbog priče, mislim definitivno to. Zato što je Stanislavom Somajom. Znači ta i neka ženska sujeta i priča i sve se tu nekako složilo. I možda on stvarno misli da će Ša da joj napravi pesmu. Prvo, ako Ša nju pusti da ona ide da nastupa, a ne da devojci dođe da popije kafu, mislim, onda je svaka čast. Maja i Stanislav. Interesantno mi je kako je Stanislav prvi priznao tu vezu. Čak nije ona na početku bila kao kombinacija, gledat ćemo se, vatat ćemo se. Nego je bukvalno rekao, mi smo u vezi, to je to, stao, lepo priznao. I, na primjer, interesantno, kad ga u drugim emisijama pitaju, pa kaže kako komentarišeš Majinu prošlost,
On uvek kaže, znam ja to sve i ja sam s njom sve slušao odnose. Nekako je brani, apsolutno. Iako Maji stavlja etikete, Janjuš, Filip Car, svašta tu nešto, kako gledaš na to? Jel misliš da folira, da igra na neku kartu, da bi bilo zanimljivo u realitiju, ili misliš da zaista on u Maji vidi svoju buduću devojku? Ne, Stanislav je definitivno ono što sam ja mogla zaključiti, a u čemu sam pogrešila tad kad sam ga prvi put komentarisala, apsolutno jedan zreo muškarac, stabilan muškarac, po svakom pitanju, tako da kažem, što sam mogla da vidim. I sad ne znam, ja nisam, ne sumnjam toliko, mislim, Maja je izgleda kako izgleda i Maja je ortak onako i mislim da nju vrlo lako da priđe nekom muškarcu. I šta više, eto, mislim, uvek se ono u dilemi sam da kažem, ali Maja je ipak bolji čovjek od svih njih. Onda se setim kao što je uradila Aleksandra Subotić, pa sam malo ujedan za jezik. To se ja uvek setim. Isto, kada ona kaže, kada ona kaže, ja sam bila čista u svemu, jeste, ali to, mislim da, ona... Kako god i šta god, malo, to je baš mi ovako morbidno. Ali, pokazuje definitivno više vrline neke ljudske nego mnogi drugi koji nju komentarišu, koji se njoj hvataju nekako za sve. Pazi, sve tako komentarišu Maju. Maja je tamo, prvo, Maja je jako pedantna osoba. Dobro, ona je full sređena uvijek. Znači, baš poštuje mjesto gde je, tu scenu i sve ostalo, što je, ajde, manje bitno da kažem i nije apsolutno presudno, ali nisam sigurna kako će to da reaguje na nju. Mislim, mi smo imali u primjeru da je ona luda totalno sa Carem ili sa Janjušem, ali sa Čorbom, on je nekako nju znao da kontroliše. Ali opet mi je Čorba drugačija energija od Stanislava. Sad vidjet ćemo, nisam sigurna u Maju, pitanjem koliko Maja može u mirnoj luci. Aha, znači ti više sumnjaš na Maju nego na Stanislava, kako te odnosno pitanje. Stanislav meni jednostavno ne deluje ozbiljno u celoj toj priči toliko. Ok, sad sam u vezi, da li ne izgleda mi sad kao da je to ljubav njegovog života. Ali on je rekao da biste, ne znam koliko si to ispratila, ne znam nabroj da je imao 300 žena, ne znam nijako ko je rekao, i znam da je rekao, kaže, sa Majom bi se skrasio. Kao, to je to. To je rekao. Da, ali interesantno mi je kako posle mjesec dana on ti izgleda onaj taj tip osobe. Kad bude s nekim koji dana u vezi kao što je bio s Mijonom, on to otpiše, ali isto tako posle mjesec dana možda prognozira da će biti ljubav njegovog života. Ima takvih ljudi. I mislim, ja na primjer, opet kao uzimam sebe za primjer, ja kad pomislim bilo kog mog višeg momka, ono to mi je jednostavno ravna linija. Ništa, dok oni me nevjerojatno mrze, mislim. Da. Drugačije emocije ga. Drugačiju, da. Ja stvarno ono kada otpišem, sve jedno. Kao to je to. Da, to je to. I mogu, dobro, možda ima veze sa horoskopom, ja to volim da kažem dupla devica, ono mi smo malo, znamo da stavimo mozak ispred srca, tako da moguće da ima veze i sa tim. Ali eto, opet kažem, malo da se ne nalupetam, ali ono što uspem da vidim, a kako Maja reaguje na Stanislava? Odlično. Ona kaže da je nikad srećenja bila sad u Amiči i utorak. Kaže da je nikad srećenja, da blista. I da je on zapravo, baš zato što je on tako smiren i zato što je tako poštuje, da je baš zato ona sad u punom sjaju i u dobrom svetlu. Kaže da je to dosta zavisno od njenih bivših partnera. Pa naravno da jeste to i kažem. Onda, na primjer, da je Čorba hteo da bude sa njom, nego Čorba ima komplekse koje Stanislav nema. Da. Ovo je da je Čorba bio sa njom, mislim da ona se nikad ne bi ponašala. Jednostavno to su dosta izvlačili iz nje. Ona to ima u sebi, ali su definitivno iz nje to izvlačili. Ali igrali su na tu kartu. Ali baš sam razmišljala da ona možda, nije da nisam verovala u nju u tom smislu, razmišljala sam da možda ako bi se pogodio partner, samo da se njoj rodi emocija, dalje je sve do njega. Ako je on tako staložen, miran, stabilan, da ona može da bude u toj priči. Tako da eto, nadam se da... Da će to stvarno da bude. Koliko im prognoziraš? Svakako, iza njega mu je interesantnija, mislim, Maja milion puta nego milijona. Naravno. Koliko im prognoziraš dugo da će opstati odnosu? Pa, ako je tako... Hoće preći kapiju? Hoće. Ako hoće, ako... Koliko su oni mjesec dana? Sigurno dva mjeseca. Mjesec dana, ne, mjesec dana. Verovali, ne, mjesec dana, tačno. To je sad baš slušao. I nisu imali neke ispade posle. I primetila sam da kad imaju neko sporečkanje, to sam vidjela neki video gde ona rekla njemu da je trebalo drugačije kadere. Totalno normalno pričao. Ali totalno ne nivou kultura. Njih dvoje da prostiš samo vode ljubav. E, zato je meni Stanislav delovao kao mutav. U stvari nije mutav, nego on, brate, tihim, mirnim tonom, on te se seče, sve u metu. I onda daje prostora da se s njim svađa uopšte. To sam primetila. Ne postoji. On kaže, dobro, onako, prosto, svaka mu čast. Jeste, jeste. Kako komentarišeš što je Maja izjavila da je Filip Car njena najveća ljubav? Ponovo je to potvrdila. Mislim, ta se priča vrtela pre 3-4 meseca, sad je ponovo to potvrdila. Pa Maja, kad se zalepi za nekoga, ona zna da bude isto malo ša. Da se ne lažemo.
Ali isto tako su, mislim, Filip Car, koliko sam ispratila, nikad nju nije ono totalno odkačio. Nego se svi oni peru od Maje, kao, ne interesuje, a posle pišu. I gospođa, majke mi što sve uzme i objave posle toga. Znači, svaka je čast. Ona to se artiljerija, čitava u telefonu, čuva skrinšota. Tako i treba. Ali, zbog toga sam, eto, dobro si me podsjetio, zbog toga sam malo sumnjala nju, zato što meni delovalo mi je da ona i dalje, da onako tu ustaložena i mirna, da ne ulazi ni sa kim odnosom, jer ona nekako razmišlja o caru kada izađe napolje. Sad, ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ali možda, mislim da je malo islagala, mislim da joj nije bio veća ljubav od Janjuša. Misliš? I ja mislim da je Janjuša više volela, a da namera neće da prizna. To je moje mišljenje. Kad smo kod te teme, svakako ćemo u drugom dijelu pričati o Janjuši Aneli, ali sad se počela da se vrti priča po kući, da je Janjuš zapravo hoće da vrati Maju Marinković i da postoje neki određeni tajni signal između njih dvoje. Čak i Aneli govorila kako je ubeđena da Stanislav nije ušao, da bi Maja i Janjuš do kraja realitija završili zajedno. Misliš da je to moguća opcija? Pa jeste. Jeste. Pa poznavajući Maju, mislim, prosto nepredvidiva je, a to je svemirska ljubav bila, bar sa njom. Mislim, voleo je Janjuš nju, ali Janjuš je jako proračunat. Janjuš je baš proračunat. I sećam se kako sam ja pala na one njegove monologe, jednom kad je Maja plakala kad su ušli jednu sezonu, pa je on pričao kako ona bila njegova velika ljubav. Janjuš je jedna velika... Dobro. Ukratko da kažem. Jedna velika... i totalno je razočarenje posebno ove sezone. Ja sam uvek znala oni njegovi signali, sad uvek prvo mora pogled u kameru pa onda da priča i to me uvek onako iritiralo. Ali nekako je to, taj njegov humor i to nešto specifično za Janjuša, to mu je super ležalo i sve ostalo, ali mislim da se sad ovo sezonu baš je pokazao ono što jeste. I ja kažem, ja sam pustila suzu na taj njegov monolog za Maju, a u stvari to je... Prazna priča. Prazna priča. A jel veruješ Maji kad kaže da ne bi sa Janjušem, kao da je imala lufta, tačnije ne znam koliko je rekla, 3 godine, da bi ona za te 3 godine se ponovo spojila s njim, ili veruješ kad to kaže, da ga apsolutno ne gleda, da ga ne doživljava kao muškarca? Ne verujem. Prvo, zato što je Maja osoba koja će uvek i zauvek svakog svog bivšeg bacaće mu bar udicu, da bi ona dokazala da oni nju i dalje gledaju. I da je fatalna. I da je fatalna. Tako da, što se toga tiče, ne verujem kao da je zainteresovana, to ne. Da li bi bila ili ne bi, ne znam. Mislim da je maksimalno, naravno, s obzirom na sve razočarana Janjuša, pa ima tu malo, mislim, onda tako je, nešto što je 2% kad se zaljubi. Tako je način, svaki novi dečko dođe u studiju i podržava kao zet. I onda čim nastane neki haos, sve nizbrdo, brodolom bude. Šta da radi? Da. Ali eto, kako se zove, ne mogu da verujem posle svih mogućih onih pokušaja sa Janjušom povratak, kad ništa me to ne bi čudilo, tako da ne mogu da kažem nekako sam sigurna u Maju, što se toga tiče. Ili sad kad bi ušao car, da ne bi bila sa njim. Ne verujem. Pitanje. Nastavićemo svakako kasnije o Janjuši i Aneli. Ja samo da vidim da li ćemo da idemo na reklame ili ćemo da pustimo pregled dana, a umeđu vremenu ću vas sve pozvati da zovete na dobro poznat broj telefona 0677-300-300 kako bismo nekog od vas uključili i dali vaš sud vezano za Elitu, a mi idemo na drugi pregled dana za večeras. Imaš postiljenu u radionici, još uzmi i to je to. Možda mi se navraćaš. Ne mogu da ti se navraćam. Što mi baciš? Stvari, što baciš četak? Imam problem. Što si ljud, brat? Ja nisam ljud uopšte. Nemoj da se ljudiš, brat. Uopšte, brat. Radiš što hoćeš. Verujem, neće moći da veruješ. Verujem. A što? Zato što ono što sam rekao da ću da uradim, to ću da uradim večeras. A ti ćeš da gledaš. A što ćeš da uradim? A što si rekao da ću da uradim? E, vidjet ćeš. A što si rekao da ću da uradim? Na što misliš? Na što aludiraš, Macanoviću? Na što aludiraš? Vidjet ćeš. Što si rekao da ćeš da uradim? Ti vrlo dobro znaš što sam. Da ćeš da bežiš? Dobro, Bože, saču. Pa to si mi pričao. Ne, ne. Šta ćeš da uradiš? Vidjet ćeš ko će da leži na tvoj mesto večeras. Ko će da leži na moj mesto? Vidjet ćeš. Ja? Da. E, vidjet ćeš. Ja? Tako je. 23-22. E, Jovana možda hoće da zinata, da znaš. Ne, ne. Samo da znaš. 23-57. Rekla si da ti je matora najveći životni blam. I da ti se svakim danom gadi sve više i više.
Jesam. Ajde pojasni to malo. E, dobro večer svima. Pa rekla sam te od one svađe koja se desila. Mislim, svađa je bila odavno, ali od te svađe mi se zgadila baš. Znači, njen glas, sve, znači sve. Sve ti se gadi? Sve. Matora, dobro večer i tebi. Dobro večer, Mila. Ajde da čujemo, jesi očekivala? Čuo sam ja više puta to. Ali ne prijati svaki put, kao da ti nije dobro, ne zato što ti je krivo, nego osjećaš neki bez zbog njenih. Da, pa jeste, mislim, ok, ružne reči su pale, ja sam rekla i sa moje i sa njene strane, ništa manje, ja sebe krivim za to u smislu da je bilo ružno, da je bilo odvratno i da je bilo ružno. Ni mene i ona nije ostala dužna. Još pre toga, dan kad se vratila tada sa suđenja, meni se ona zgadila kad je ušla ovde, kad smo imali svađu kod vrata, kod pušone. Onda se meni zgadila kad je počela da pominje te neke stvari i da mi preti. Tako da, eto, meni je to kulminiralo. Matora traži opravdanje za izgovorene njene stvari, za u budućnosti izgovorene... Ja sam, Milane, meni izgledalo ovo kao opravdanje. Ne, djelovalo kao da se malo opravdaš. Opravdanje, kako? Ja ne mogu da se perem od nečega što jesam i što imam to u sebi. Rekla sam izgovorene reči. Hoću da kažem. Ali Anita prva potegla... Ja, Anita nije rekla jedno. Nije rekla jedno. Milane, ako ćemo iskreno, ona se meni zgadila od trenutka kad me je prebila ko konja. Super, odlično. Eto, nek ti se zgadila. Ni dalje nisam ruku digla na nju, a došlo mi je da je puknem šamarčinu, da je zalepim. Evo ovako šta hoću kažem. Znači, smatram da sve to što je Anita ubila... Prvo, Anita nije rekla ni 5% gadosti, bljuvotina koja je Matora ovde iznala. Šta god je rekla Anita, u smislu ja mogu kažem ovo ili ono, Anita nije rekla. Ponoć i 8 minuta. Kad je on izašao, pričala si o Tomoviću o seksu, da si čula da je dobar u seksu. Ne, pričala sam sa Đedovićem, apsolutno nismo... Pričala si da je tvoje roditelje verovatno blam da gledaju seks Maja i Stanislava. Ja sam svoje rekao, apsolutno. Milane, niko nije pričala s bilo kakvom seksu i Tomoviću. Šta je ušao priču napolju kako ti komentarisao kako si je dobra slepa. Ne, nikakav seks sa Tomićem nisam napomenula, apsolutno. Kako nisi, pa ne mogu ja da izmislim, ljudi moji. Milane, ja znam šta sam pričala, bila sam svesna. I onda si pričala da si čula da je on dobar u seksu, Đedović rekao šta je tu dobro, posljednji seks je bio kao udara u dasku. Žana Đedović i ja. Je tako bilo? Kao da udara u dasku. Priča Đedović, nebitno šta je Đedović pričao, uglavnom komentarisali smo, on je komentarisao neke odnose, pitao me za Tomovića šta i kako, kad smo se dopisivali i tako dalje i tako dalje. Ja smo imali nešto, ja sam rekla naravno da ne, samo smo se poljubili par puta. Pričali o tome, pitao me napolju koliko smo se često čuli, na koji način, objasnila sam. Tako da, što se tiče roditelja, rekla sam da tad se nisu bunili, s obzirom da je Nenad na debati rekao da su se moji bunili, da se bune zbog njega, zbog Tomovića. Nisam sam rekla verovatno, jer Tomović nikad nije imao neke scene i neko ponašanje kako Nenad ima. Ja sam rekao samo pet žena. Tako da sam ja morala da uporedim te dve situacije da bih njemu objasnila zašto su oni protiv Nenada, a protiv Tomovića nisu bili, jer mi ništa loše nije radio. A to što si rekao da te blam, da tvoji gledaju seks Maje i Stanislava? Pa Đedović je rekao da ono sramota, to si, oni sad gledaju... Njiha mogu da zamisle da si to samo druga devojka, ali to je to. U suštini ja sam rekla, dobro, to jeste glupo, sramote, ali šta ja da radim? Mislim, ja s njim više nemam ništa, tako da šta da radim? Đedoviću, ovo ovako nije. Ne, nije to tako priča. Pričala je, ovde je na debati je počela priča o, prvo uporedio se Tomović i Ša u godinama. Ša je rekao kako joj nije. Kako joj... Pa ajde. Kako joj nije smetalo, kako joj nisu im smetale godine od Tomovića, oni su valjda isto godište. Ja sam rekla se ne radi o godinama. Odmah na debati nadovezala se, Nenadu da se ne radi o godinama. Da, ali za godine je bilo zato što su rekli da je godišnjak tvog tate. Onda, nakon toga, smo ovde kad smo pričali, Nenad kad je preskočio, Žana i ja smo stajali tamo i ja sam pitao ono normalno uopšte, o čemu se radi i kako, da li ona nanjuši ljude koji su dobri za seks, to sam je pitao, zato što smo čuli ovde o seksu Maje i Stanislava, od strane vas mi to videli nismo, da je to ludilo, ti si jednom prilikom rekao da je prvi momak za koga Maja priče. Pa nekad je divlji u hotelu bio, to nismo smeli da prikažemo uopšte. O, super, hvala vam. Ponoć i 9 minuta. Milane,
Nije normalno, prva stvar da se razumemo, nije normalno da ona kad ima svog partnera komentariše seksualni odnos bivšeg dečka. Imaš mog momka cigaretama i on te lepo odbije. Bivšeg dečka, nema potrebe ti mog momka danas da nudiš cigaretama. Nisam bila da se razumemo. Samo da ti kažem. Vidiš kako spila je priču. Bilo je pitanje, sinoć, u Amidžiju, da li si imala Maju seksa ša? Da, Maja sa mnom. Da, bilo je, zato što Uroš nametno tu priču, bilo je za Duška Tošića. Mislim, vidi, stvarno. Nije Uroš nametno za Duška Tošića, to se napolju pisalo malo, Majo, dugo. Ja se toga ne sjećam dok nismo ovde ušli u Elitu i otpočeo čovjek tu temu. Nisi to pratila, jesi imala svoje obaveze. Okej, možda, ajde, nek bude da ja o sebi, da ja, nego je to istina, šta? Ne, nisam to rekao. Pa naravno da nije istina, pa nisam ja luda, znam šta pričam. Prva stvar, druga stvar, ja ne razumijem sam se, ja u nečiji odnos umešala, ja ne komentarišem njihove odnose, duše nemaju, mislim, ne znam da li ga imaju ili ga nemaju, niti me interesuje. Ja gledam svoj odnos, svoj dečka. Šta misliš to što ona reka da je njena roditelja sama? Pa, verovatno bi volela ona da je na mom mestu i dalje. Mene sramota jer sam bila sa takvim dečkom. Nije mene sramota što njih dvoje gledaju jer sam bila sa takvim dečkom. A to je bio moj partner i to me sramota. Evo neka kaže Stanislav šta ima na tu temu. Njega. Možete slobodno Stanislav se umeš, morat ću ja da ustanem. Nijedno su imali takve odnose. Opa, izvini, molim te, Žanka. Jer generalno sve ne ide do energije između dvojih ljudi. Mislim, naša energija zaista neuporediva je moj i njena, da se razumemo. Zato i naš odnos izgleda tako kako izgleda. Mogu samo da budu ljubomorni, mene ne interesuje. Meni je bitno kako se moj dečko ponaša prema meni, a isto tako mi je jako nenormalno da devojka koja je u srećnoj vezi, trenutno, kako ona kaže, pored svog dečka, komentariše seksualni odnos njenog bivšeg dečka sa drugom devojkom. Ne znam, samo ću reći, ne znam čemu sramota, ako ja ima neki odnos, a nju nije sramota što ima dečka, može biti tata. Naprijed, moja razlika, mene, moja čeri je već razlika što ona ima dečka. I ona to na televizoru i sad nju sramota, ne što ja imam seks. Ja razumim da njega... Ja moram da kažem. Pričaš o mom dečku, pa sam rekla da mi sramota tvojih postupaka. Jesi moj bivši partner. Zato što deda Šaki ne radi ni botokse, ni njuda. Komentarišeš meni, moj izvrš. Deda Šaki ima sve svoje. Deda Šaki je sa tobom. Kaže da je veća razlika. Kao prvo, ja nisam kaj. Ja sam došao iz Kutne, nisam došao iz Zagreba. Ali znam ja čemu je to išlo, Mićo. Znam ja čemu je to išlo. Ja razumem da će deda Šaki da boli zato što je sa mnom. Dobro, Stanislav je na debati rekao. Kratko i jasno. Ne, nije to debata. To je bila na pretresu, izvinjam se. Rekao je, s tobom je, jer ja neću da budem s njom. Kako niste to lepo čuli? Tako. Kad je on rekao, ali ona je sa mnom, a Stanislav kaže, pa s tobom je, jer ja neću da budem s njom. Tako je. Ja došao kući i razmišljam, kako to niko nije ovo čuli? Zato što on ne kaže glasno, nego on kaže da on čuje. Ne, tebi, ovdje. Ja sam glasno rekao. On sve čuje šta želi, čutaš. Ajde pojasni malo to. Ja ne čujem, brato. Hoću da čujem ovdje, mi pojasni jer nismo dali ovaj. Ja što sam rekao i za toga stojim. Ja čim sam ošao ovdje, ja sam ušao sa drugim stavom, da sam ušao za pomirenje. Ona je bila sa mnom ponovo. To tvrdim, mi garantira. A šta misliš sad da hoćeš? Ma neću, ne želim da zanimam. A ne bi sad, ne bi, nakon toga svega ne bi. Šta ste sve izgovorio i šta ste rekli jedan drugome, tako da nema šanse. Ali na početku bi, to je za toga tvrdim. I evo nas, brzo smo se vratili posle reklama u studio. Veselo kako van programa, tako i u programu. Nastavljamo dalje, Kristina. Rekli smo da ćemo pričati o Janju Šaneli, ali pre toga, malo da zaboravim, imamo nekog od gledalaca na telefonskoj liniji. Dobro poznat broj telefona 0677-300-300. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, s kim imamo čast da razgovaramo? Ja sam Olivera, inače klinički pedagog. Joce, ja moram da vam kažem. Slušam. Znam da niste iz oblasti, da ne kažem, društvenih nauka i šta. Više znam iz koje ste oblasti. Vi ste savršeni. Hvala vam puno. Vi tako dostojanstveno izvučete iz čoveka sve, ali na jedan novinarski, profesionalan način. Hvala vam puno. Pa diplomirani sam novinar. Najiskrenije, ja nemam razloga, ali imam znanja. Hvala na komplimentima. Evo tamo da vam odgovorim, diplomirani sam novinar. Završio sam na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. A znate što sam ja mislila? Šta, slušam. Ja ne znam odakle mi to. Medicinski. Ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne.
Srednju sam išao gimnaziju, društveni smer, tako da sam se već tada opredelio za društvene nauke. E, bravo, bravo, pozdrav, izvinjavam se duboko, ja sam mislio da ste vi medicinsku školu završili. Ne. Dobro, izvinjavam se, uglavnom radite perfektno, jedan od najboljih novinara. I Milan Milošević mi je isto, bez obzira što je, šta nije to bitno, izuzetno. Svi ostali nekako, da ne kažem, eto, rekli bi pa ne bi, pa eto tako, da ne govorimo o tome. Ja bi se prvo osvrnula na ovoga Marka Đedovića. Slušam. Da vam kažem, to je takav licemer, to je tako jedno, on misli da zna psihologiju, on je socijalni radnik, tu znate koliko malo od psihologije ima, ja sam specijalizirala na psihologiji, toliko malo psihologije ima je, više sociologije, ali toliko malo da bi on čitao ljude. On ide od jednog do drugoga, bronoši, prenosi sve, a recimo mi o njemu ništa ne znamo. Ja jedino što sam čula iz vaše kuće, da voli dečke. I to, kažu, to je sigurno. Najdete da pogovorimo i o tome. I on je član kolektiva. Molim vas, to mu prenesite. Meni bi bilo neprijatno to da mu kažem, ne bi sebi dozvolila, ali na kraju kao voditelju mogu da vam kažem to. Tako da mi se on ne dopada, namazan je mnogo, misli da je pametan, jeste obrazovan, ima tu kako šta je to, ne znam koja je to oblast. Njegova društveni, socijalni radnik, možete misliti, i specijalizacija neka. Da ne govorimo o tome, ne dopada mi se on. Kačavenda, mi smo bile u komšiluku dok su one vitlale po gradu i dok su, mi smo škole učile. Tako da je ona, bar ono vreme, je bila... Ne pitajte, prošlost ima, ne pitajte. Ja ne znam sad, ali čovek se ne menja, znate sami. Znači, znate pojedine detalje o Kačavendi koje mi ne znamo? Znate šta, ja sam bila tu u komšiluku jedno vreme sa roditeljima i onda smo otišli na drugi kraj Beograda, tako da nemam kontakta, to je sasvim neki drugi svet, to je bio... To su bili ondašnji mangupi, to se razvlačilo, to se išlo. To ja mislim da jednostavno ne želim da budem banalna i da budem, ali ona je prošla sito i rešeto kao mlada. Kao jako, ja sam njeni godina. I kao mlada. Pa samo uzmite kad sedne, kad raširi ovako noge, ne pitaj, ti frustrirana. Ne, apsolutno neću mnogo da analiziram Kačavendu, ona je jestina za analizu. Kad je mogla onako ubedljivo da laže. Ja pratim, pravo da vam kažem, stvarno iz struke, kao što prati jedna psiholog i jedan psihijatar, prate odnose Šaj i Miljane. E, to sam tamo hteo da vas pitam za kraj, pošto ste stručni na tu temu, šta vi kažete, evo, za Nenada Aleksića Ša? To me najviše interesuje. Da vam kažem, ja najviše krivim Miljanu. Ovu, kako se zove? Mionu. Najviše krivim Mionu. Tako da, prvo joj ne treba ni ovaj iz Zagreba. I on je Seljačić, Limar, evo ovde kod mene u komšiluku, da li je tehničar, da li nije, ima apoteku. I moja prijateljica radi kao farmaceut kod njega. Razumete? Tako da, šta da vam kažem, našao je ono što neiživljen, našao, sad Zagreb je malo više evropski, tako da je našao ono što njemu i priliči. Njoj ne treba, Mioni ne treba taj tip čoveka. On ima stav, znate. On prvo ima anomaliju govora. Trebao je da ide u to vreme, ali s obzirom to se u selu nije praktikovalo, trebao je da ide kod ovoga... Logopeda. Logopeda. Da bome, sad i moji unuci idu kod logopeda, pa tako da...
ništa to nije strašno. I mumla kad govori, ajde Mića je nešto drugo, najviše verujem Mići, Mića je najobjektivniji. Naravno, verujem da greši, ne pratim ga i ne razumem ga mnogo, ali on stvarno, dok je tu, on je jedini koji ne vuče, on vuče stranu, on ima svoju stranu koju on podržava, ali ima i obrazloženje. Miću ne treba podcenjivati. I eto, to je što bih mogla da kažem. Recimo, znate šta sam htjela da proverim? Ajde, pošto za kraj da čujemo. Pratila sam i ovu Hepijevu, kako se zvala ta isto. Kako ste rekli? Reality. Dobro. Tako da ova Jelena, Ivana Marinkovića, ona dobro. Se tad predstavljala kao absolvent. Dobro. Sad je rekla kad je došla, ja sam proverila, nije bila absolvent. Ja sam proverila, sad sam zaboravila koji je fakultet, molila bih, recite novinaru, da je pita koji na kom fakultetu je ostao taj jedan ispit. To je jako kažnjivo predstavljati se ono što niste. Tako da, to bi moglo, recimo, da se proveri, nikakva tajna nije, a onda da se proveri vi kao jedan stvarno izuzetan. Evo, ja nisam znala da ste to završili, svaka vam čast. Hvala. Neko se rodi za nešto, znate, ne mora da završi, recimo, grupu vašu naravno, nema na političkim pravila. Naukama. Što sam htjela da vam kažem, to mi je palo na pamet da proverite i da vidite na fakultetu, to se zna, mada možda se verovatno nađe preko interneta, ali nisam sigurna u to. Eto, tamo još jedna tema. Nažalost, moramo samo na drugi poziv. Hvala vam puno što ste se večeras uključili i što ste izneli svoje mišljenje i bit će mi čast zadovoljstvo da nam se ponovo javite. Jel može? Niša, ni ovaj. Samo se bruka. A ovaj Hrvat, Zagrebčanin, Stanislav, je našao ono što je celog života tražio. A kad se bude ženio, on će tražiti nešto kao što je Miona. Eto, najviše krivi Mionu. Eto, neka to bude zaključak čitave te priče. Ona bi sutra mogla da ima intelektualca. Znate, gospodine? Dobro. Da. Hvala vam. Hvala vam. Jednostavno sam izbacila ono što sam žela. Hvala vam i prijatno večer vam želim i javite nam se ponovo svakako da čujemo vaše mišljenje. Izvinite me, baš mi je drago. Pa vi morate sutra da budete prvi čovjek, jeste na pravo mjesto. Hvala, hvala vam puno. Prijatno večer vam želim. Samo da proverim, čini mi se da imamo još jedno uključenje za večeras. Ako ne, nastavljamo Kristine i ja da pričamo o Aneli i Janjušu. Idemo na sljedeće uključenje. Ko je sa nama? Dobroveče. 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 S kim razgovaramo? Ovdje je jedna baka Mirjana. Dobroveče, Mirjana. Veliko mi je zadovoljstvo večeras da pratim vašu emisiju. Oduševljena sam, nemam reči. Hvala. Odavno se nisam tako obradovala kao večeras da slušam ovo što se dešava u vašem studiju. Pre svega čestitam vama, Jovane. Hvala. Zaista ste odmereni, fantastični i na pravom mestu. Sad će gledalci pomisliti namešteni pozivi. Ja sam nešto sredio kad me ovako večeras svi hvale. Nije, prelazim dalje. Dobro. Oduševljena sam i također i sa Kristinom. Hvala puno, veliki pozdrav. Ona je jedna fantastična mlada žena koja ima lepa alfa žena sa alfa čovekom, ima svoju decu, svoju porodicu i njeni komentari su me isto tako oduševili večeras. U svemu se slažem sa njom. E sad, htjela bih da prokomentarišem malo dalje. Slušamo. Što se ša tiče, ponovila bih ono što sam rekla pre mjesec dana u vašoj emisiji također, da je Ša ima veliki problem sa seksom. Kod njega u životu seks ne postoji i zato on ima problem sa ženama i žene sa njim. To je što se Ša tiče. Kod Ša nema seksa. On je čovjek bez seksa i to je njegov životni problem. Htjela bih da kažem također da se jako slažem sa
prethodnom ovom gospođom koja se javila i htela bih da prokomentarišem Mileno Kačavendu. Slušamo. Ne znam kako nikog ne prevrne malo unazad program i nađe njene izjave negde iz septembra, oktobra sa početka elite kada je pričala o tome da je ona zbog razvoda pukla i da je bila zatvorena jedno duže vreme u nekom stacionaru, lečila se, imala je psihičke probleme, a po njenom ponašanju, kako jeste sada ovako agresivno, uličarsko, besprizorno, što kaže i ova gospođa pre mene, ona širi noge, ona se takmiči sa mladim ženama, kao da je izašla sa puštena slanca, kao da je izašla juče iz padinske skele sa ženskog odeljenja. Mislim, žena je užas, užas, užas. Ajde, toliko što se nje tiče. Dobro. Jer želite možda još nekog za kraj da prokomentarišete? Završavam, složila biste također sa gospođom da je Marko Đedović nije čovek koji treba da komentariše bilo koga. On nije ni školovan, kao što reče gospođa, on je najobičniji socijalni radnik. Ne znam s kojim pravom on, posebno što se tiče Miljane, ja mislim da tu treba da se umeša i produkcija, i tužilaštvo, i psihijatri, s kojim pravom on onoliko vređa Miljanu. Ono je nedopustivo. To se zove stigma. Shvatate, to je kažnjivo. Bolest ne pita, ako je Miljana i bolesna tim pre, bolest nije za podsmeh. Sramota je to što je Đedoviću dozvoljeno, trebalo bi da bude žestoko kažnjen. On je besprizoran čovek, on je licemer, on je jako podmukao, jako bezobrazan čovek i može samo glupim ljudima da bude pametan. Shvatate? Da, on ne može da bude nikome ni uzor, ni ništa. On je jako podmukao čovek, nezadovoljan svojim privatnim životom i statusom. On nikada neće moći da bude ono što... I on i Matora mrze Miljanu iz dna duše zato što je Miljana prava žena sa detetom, prava žena na pravom mestu, a oni nikada neće biti ni muško, ni žensko, a posebno ne roditelji. I zato sva njihova mržnja prema Miljani. To je bolesno i to je za osuđenje. Hvala vam puno na uključenju. Hvala. Hvala vam puno i prijatno večer vam želimo. Evo, saslušali smo i šta imaju gledalci da poruče, tačnije dve gledateljke. Poslednja gledateljka me je dobro podsjetila, nismo prokomentarisali intimne odnose u kojima se toliko spekuliše između Ša i Mione, da li ih je bilo ili nije, ali pre toga idemo kratko na pregled pa komentarišemo. Ponoć i 20 minuta. Ne, što si sad ti iznervirao? Šta lažeš? Ako si imao šta lažeš? I to me nabrijaš. Što si ti potresao? Šta mene briga? Znaš, daj sedi samo tako, dečka, daj ne zaklam. Nemoj ti meni daj sedi. Znači, sram te bilo. Batali, to mafijanje tvoje. Meni nećeš to mafijanje. To kome si navikao možeš, meni nećeš. To tvoje sedi, to da ja priznam da li jesam ili nisam, da ne čutim. Mene ne zanima, ja znam da evo čovjek, ja što sam čuo. A ne zanima me, oče. Ma dobro, nisi sjedi, ajde, nisi sjedi, ajde. Ispeci pa reci što ću da kažeš. Nisi ti ništa loše sad rekao. Ja znam što sam čuo i da ja to govorim. Ma kažeš da se oni izbune što idu na kontru na viku, što je to. Ako te neko ne zanima. Ne, ali što ako te ne zanima, što te nervira? A šta da te ne zanima? On je pitao Marka Đedovića. Ja sam ti tako video, a vas dvoje imate pričajte što... Šta vas zanima što ja radim? Meni ne zanima što ja radim, pričaš šta pričam. Ja tebe ne komentarišem, ti mene... Ja samo govorim, ti radiš to da te komentiram, ti radiš tu cirkuse i onda ti dobijaš ja pitanje zbog tebe. Ne dobijaš ti pitanje zbog mene, razumiješ? Ti si došao kao komentator, komentarišem, ja tebe neće ne zanimaš. A koga on komentariš? Mene ne zanimaju ljudi, mene ne zanima. Šta? Pa što se nerviraš? Svako dobio te pitanje zbog njega. Ti si došao zbog njega. Kako te zanima? Pa nebitan. Pa kako ti nebitan šta? Ja ne komentarišem njegovu vrstu. Kad stano pičeš od njemu. A što te vrstu? Mi ona kaže, jedini ti držiš Stanislav u našem osnovu. U namene, mene. Pa to je istina, samo tebi priča. Evo, jedan klip da ga komentarišem.
komentarišem. Pa evo, ona ti je rekla, jedini ti držiš, stani sa mnom. Da ga komentarišem. Slušao sam jednom ovdje kad se šaputali, kad je ona rekla da Maja služi samo za seks. Da, nisam bio bitan, ne bio ovdje. Kad je rekao ša, ja nisam bio bitan, ja ne bih bio ovdje. Aj, ša je rekao da. Ne, ti si meni nebitan, razumeš? I ša je ga ne rekla. Okej, što mi komentarišem? I ša je ga ne rekla. Okej, kao komentator, da li, što se veze tiče, šta i da smo imali seks, imali šta? I ša je mi da smo ovdje pričali, ima klip napolju, šapuću, da je on smajao samo radi seksa, jer ona za to služi samo. Ti si zato. Rekao. Ne, samo zato. Da. Okay, ako u početku sam to pričao. Kad se tek smuvali. Da, kad se tek smuvali, da. Ponoć i 27 minuta. Zašto si toliko ljubomoran na Miljanu da ne možeš da podneseš nikakvu bebičinu komunikaciju sa njom? A pa nisam ljubomorna na nju, nego to je isti fazon kao ta i Mijana i Stanislav. Znači, bivša devojka, logično da ne treba, niti ona želi da ima komunikaciju, logično da ne treba da imaju bilo kakvu komunikaciju. Ja sam samo rekla da ne treba da je provocira, što je on radio. Večeras prije što si ga prebila ponovo, rekla si, Miljani si rekla kad si pričala Miljani, sve si priznala Miljani da je sve u pravu što se tiče njega, da je veća njegova mržnja prema Miljani nego ljubav prema tebi. Da, to ja tako mislim sad. Na provokacije ne odgovaram, ona provocira non stop. Kako ne odgovaraš kad si Đedović se smijao? Provocirala je taj ceo dan. Non stop se smije. Ceo dan je provocirala, ja sam... Samo šuti ga, ja ne mogu da pažu, ja ga ne mogu. Čujem da ga nečem ovog Fashion Week... Da čujemo, bebice, pa završi. Evo da započe. Sad i ti tražiš ključi. Sjeti se nekako. Šta mi ljudi? Ona provocira ovde mesecima unazad, ja nekad odgovorim, neko čutim. Više neću da čutim. Svaki put ću da je odgovorim. Ti njega imaš pravo da provociraš jer on je to zaslužio, ali on tebe nema pravo. Teodora njoj rekla. Naravno, tako da neka se druže, on je slobodno. Tako da, jeste ljubomorna na Miljanu. Što ona ko ima potrebu da provocira, nek provocira. Što ti imaš potrebu da njoj prebacuje sve vezano za Miljanu, gde sam pogledao, šta sam radio, čuo si vjerovatno i danas rasprava je bila oko... Meni on prebacuje svaki dan, pošto okreće priču, svaki dan prebacuje za Nemanju, prebacio malo pre smo se smijali, ja i Nemanja ovde. Je stao, pitao je Milicu samo za palačinku. Teodora, samo imam dva pitanja i ja mogu da sjednem. Ja sam stajala tu i kao ja sam trebala da se sklonim. Znači, on meni prebacuje konstantno za Nemanju, tako da neće ići priču da ja tebi prebacujem. Teodora, samo dva pitanja i mogu da sjednem. Ponoć i 45 minuta. Od tebe nema veće bolesti. I te lažne suze možeš mami svojoj. Kao ti voliš nekog, zaljubljen si u nekog. Ja vidim da mu je sad stop. Tako da je sve folirao. Pa i sa mnom isto. Te lažne suze i ovo što je išlo za moja majkom i sve. Samo da bi ušao u realit, ja vam pričao ozmiti, ali neće ući. Neko uđe on, izvolite, ja ne ulazim. Što se mene tiče, sad nek ga izvedu, nek mu daju svoju na prepare za ozmicu. Malo samo. Tako je. Pa ti viš šta je pričao za hodare? Ma ne znam. Sve će to da došak i... Ne interesuje me ništa, ne interesuje me, neću da ga komentarišem. A malo lošo rekao, mogu da lomim prste, mogu da lomim kičmu, niko ne može da me diskvalifikuje, uzeo sam sve pare. To su naše sukobe. Vidimo se 3. maja. Ponoć i 52 minuta. Fashion Week, što nisi kupio stvari ako si uzeo sve pare unapred? Fashion Week, Fashion, što nisi uzeo? Što nisi kupio stvari, slepcu? Plače ovde. Njihova rabota je to. Njihova rabota je to. Plače ovde šatro. On voli nekog. On voli nekog. On voli Teodoru. Tvoja rabota. Tvoja rabota. Pa onda vrati dugove kamatašama. Evo, čujete? Uzeo sve pare, unapred idite kod njegove majke da vam da. I evo nas, tu smo u studiju nakon pregleda dana i kratkih reklama. Nastavljamo dalje priču sa Kristinom. Spomenuo sam te intimne odnose o kojima se sad toliko spekuliše i priča u kući između Mione i Ša. Jel veruješ da su se desili? Neki kažu da su sigurni da je to bilo nešto iz pokrivača. Oni tvrde da nisu, pa onda kažu da Ša zapravo Mionu prikriva u svemu tome, da neće javno da kaže. Kako je tvoje mišljenje na tu temu?
moje mišljenje se provedilo pre par minuta. Ja sam joj ubeđa da nije ništa bilo tog seksa. To si mi rekla. Kaže, nije sigurno bilo. Tako da, od njoj gadi, ja to tako, što ne mora da bude, evo, to što se gadi ne znači da može da bude seksa. Ali mislim da je hteo da je prekriva, ali dobila sam, mogu da pročitam? Može, slobodno. Slobodno. To sam dobila dojavu. E, da čujemo sad šta kažu, šta se to desilo ispod pokrivača. Đedović je rekao Darku da je gledao seks u odabranjima. Dobro. Kaže, zato je ona sa Ša da on ne kaže, to je mišljenje moje prijateljice. Kaže, rekao Milo da će večeras biti klip. Kod kupatila je rekao Đedoviću da im je seks super. A ako je bio, a izgleda je bio. To je bio taj seks. Znači, Ša se Đedoviću pohvalio da je bio odličan. Ali nije se pohvalio slučajno, budi siguran u to. Da, što bi lagao takve stvari? Pa nije samo to, ne bi lagao, nego iako je trebao da je prikriva, ako je bio takav dogovor... A misliš da je namerno odigrao na ovu kartu da bi to sad isprevalo u javnost? Da bi on ispao alfa i da bi bilo kao da ipak ona njega voli i što ti ja znam. Zbog Stanislava, zbog ovo, to je moje mišljenje. A misliš da baš pod kamerama da kažeš, mislim, nekome, a kao kriješ? A misliš da su njoj zaista problem roditelji? Mislim, ako su bili problem roditelji, onda nekako i ne ulaziš u realiti. Prosto mi nije jasno, znaš gdje ideš, kako će biti situacija. Meni su bili roditelji, pa sam završila sa 27 godina starijeg Kristijanom i to kakve sene. Ono što smo mi uradili nije niko realno, bruka i sramota. Ali realno, znači ako sam ja to koja sam... I misliš da kod nje nije to situacija, da ona, nego samo zato što nije bila toliko dovoljno sigurna u njega i njihovu ljubav, da zato nije odigrala na tu kartu intimnih odnosa. Ja se izvinjavam što šmrkćem ljudi da mogu da izduvam, nosim vam neku, možda je ovo alergija. Dobro, večera si me stvarno ispoštovala, iako si imala svašta nešto. Mnogo sam se razvojala, da, ali reko kod djece spečala na ovoj emisiji, moram. Hvala ti na tome. Ajde da mi pređemo na Leo i Janjuša. Negde smo započeli, pa sad sigurno pre jedno sat vremena, kad smo pričali o Janjušu, rekla si mi da ti to ne dopada ove sezone, da ti je pao očima. A šta kažeš za Aneli? Naravno, oboje ćemo prokomentarisati, ali kako ti sa Aneli čini? Mislim, ne mogu da kažem odnosno, kako to sad da nazovem, njih dvoje su raskrivene, nema tu više izgleda po svemu sudeći ni pomirenja, ali šta ti kažeš, to opet kaže i da ga voli i da, meni interesantno je opet u Amidžiju, kaže, da ja bi mu rodila dete. Posle svega što se desilo, muškarac koji je vređao, svašta je pričao, ona kaže, ona bi ipak dete s njim. Mislim da bi ona pre Stanislava rodila dete. Stani. Kako sad ovo? Ja gledam nju kao nešto, svađa se sa Majom. To sam nešto kratko videla, a u stvari se nabacuje Stanislava otvorila. To se baš vidi. U suštini, ako se me dobro razume, ona povezuje priču kao Maja i Janjuš, a u suštini ona hoće da preotme Stanislava od Maje. Stanislav je ima Kićanović, što bi rekao Kristijan, to je. Znači, lova čini čuda, je li? Lova čini čuda. Tako da, mislim generalno da što se Aneli tiče, da je njena veza sa Janjušem bila interes za rad popularnosti i priče. A meni opet delo je možda da je bila, da je imala neku vrstu iskrenosti prema Janjušu. Pa možda zato što je Janjuš takav kakav jeste, harizmatičan i duhovit. To generalno mi žele padamo na to, da se nalažemo. Ali mislim da to Aneli nije prioritet. Aneli traži novac. Misliš, kad je ona skontala kakav je on kocker, kad su njoj ljudi to ispričali, kad je ona to se videla... Pa ne, možda da se opusti da ga voli unutra, ali život napolju, toga nema ništa, mislim, nema šanse. Nije on njen kalibar što se tiče finansijskih mogućnosti, ali zato za Stanislava. Lova do krova. Lova do krova. I generalno, Aneli, ja... Ne znam, ona, ja nepismenija osoba ženska, majke mi nije ušla nikad u reality. Ona, jadna majke, moram tako da kažem, gledam ono kao naslov, gori kao Aneli svoje sasvalo Janjuš u lice, ja gledam ono... Ono dok ne otopne rečenicu, prođe dan. Prođe dan i pritom sasula mu je, ti si me kao brlati, ospavala sam s tobom na Bajramku. Da, to je bilo najveći problem, da. Čekaj, bre čoveče. Mislim, ne znam kada se robi. Tačno tako. Ne znam, ona mi je, ajde da kažem konkretno, ona kao osoba i sama uopšte mi se ne dopada. Baš mi se uopšte ne dopada. Znači, misliš da nisu iskrene emocije prema Janjušu, a jel misliš da je Janjuš gaje neke emocije prema Aneli? Jer vidi, oni su stvarno, tokom reality Janjuš je pričao da se posle duže vremena i zaljubio i da je siguran u nju. Čak su pričali da će napolju praviti deco. Mislim, koliko to, hoće da ti kažem, daleko ide i onda, ne znam, za 2-3 meseca ti vidiš najveću pljuvačinu sada, ne pisam da je ona ovo, ono, mislim, te uvrede, to je strašno. Da je unutra, kako se zove,
sve se menja iz sata u sat, zato što je jedna godina tamo pretočena u jedan dan. Šta je meni Kristijan sve izgovorio, tamo to pas maslom ne bi mogao da pojede. Napolju, kad bi mi rekao 10% od toga, znači pogotovo sad, naravno, kad imamo decu i to, mi smo imali ono kao, ajde, nakon toga, moram, odmah zamišljam ono kako bi išli komentari. Znači, sad bi rekli sigurno, pa je isplivao kao jedan snimak da Kristijan mene pljuje i vređe, kao to je navodno snime taksistovo, ono. Ne, to je snimala osoba koja je bila nama u kući, na primjer, a to je bilo, sad sam ti pričala malo o našim privatnim nekim nesporazumima sa početka, kad smo mi izašli, mi smo jedva razmrsili konce koji su nam drugi zamrsili. Kristijan je imao, znači, pravili su spletke imao na sve jednu strane. Sliku, meni izašao je napolje, dobio je ono, neku katastrofu, pa sam ja to, ono, jer mi je stalo bilo do njega, naravno, gledala da ispeglam. I to je sve, ali to unutra što mi je rekao, ja to napolju ne bih, ne znam, u oči izvadila. Znači, ono, tako da, ne znam. Aha. Hoćeš da kažete da je to manje više u realitiju i tako u zatvorenom prostoru normalno. A postoji li neka budućna za Ani ili Janjuša? Po tvojom mišljenju, ne? Nema šta. Ona je u stvari, ona je sve ušla nešto da kaže, nije rekla ništa, uradila je drugo. Kako bih ti rekla? Palio je dijete, molim. Kako bih ti rekla, to je njeno. Kako da kažem? Kako bih ti rekla, da. Ako je Maja? Maja ima ono neku uzrečicu, čekaj. Maja ima ono, pa dobro, pa vidi, šta lagano. I vidi da Milane. Da. I onda svi se mi nađemo tu neku rečenicu, kad ne znamo šta da ubacimo i da kažemo, to se ubacije. Tako mislim da ona pokušala, ali ne znam. Ona prvo priča na tri različita dijalekta, tri različita jezika. Mislim, nije to merilo ničega. Ko će joj kažem, ne može žena, jednostavno, hoće da ispadne pametno, ne može, ona ne može sastaviti rečenicu. Htjela je da napljuje, ne znam, ako imaš putera na glavi, ti ne možeš tek tako da se, i malo ako imaš, ne možeš tek tako da se opustiš, da ti nekoga pljuješ i da pričaš neke stvari koje su manje više istina. I kao, znači, ti možeš da budeš savršen i sve pod konac i ne možeš, ono, posle 5 dana da se, onaj, odmah krenula sam u Vas Janjuša, to večer sam gledala kad su bili u Laci. Odmah, mislim, dobiješ priliku, meni govori o njoj kao osobi, dobiješ priliku, ne znam, imala je neki zadatak i uradila je, pa je mogla nešto da izabere. Izabereš da čuješ i vidiš dete, izabereš da se isfediraš. To su mnogi osudili. A ili veruješ u, generalno, tu priču majčinstva, to sve što govori? Da je zaista ona 99% vremena provodila sa detetom, da Asmi nije viđao svoju ćerku Noru? Za Asmina da li je viđao ili nije, ne verujem, ali generalno, mislim, ja ne osuđujem to da žena, ako voli da izlazi i ostalo, da može to i kad ima dete i sve ostalo, ali da možemo onda da pričamo kao da smo mi, ne znam, kućanice, domaćice, a da to nismo. Mislim, dobro, ja ne izlazim, ali kao pričam u globalu. Nemam ništa protiv toga, možda će meni da dune. Ja sam se prenasitila od pevanja i to, pa mi se ne izlazi, ali apsolutno to ništa nije sporalo. Ne mogu ja da izlazim da koristim opijate i kao ja sam majka koja je 24 sata kući. Mislim, to je sad dokazima izdata. Da, razumem, naravno, da, izdate su optužbe za to. Tako da to je negde pokriveno. Ne volim i to jako delikatno komentarisati nečije majčinstvo i ovo jedno, to je ružno, mi ne znamo, ali, na primjer, ono nešto što smo imali priliku da vidimo, na primjer, da ja bih svoje dete gledala da zaštitim od svega. Ne može da stane ispred deteta i da smizri, da snima TikTok i kao što mama plače. Mislim, meni je to jezivo. Stvarno, jako ružno. Znači, ja ne bih dozvolila da me moje dete vidi da plačem, nego bih nekako to gledala da ga zaštitim. Sklonila, sakrila se, zaštitila se. Mislim, ona je kao još za mreže. Drugo, ona je bila Majin i sad je Majin fanatik, ona je fan Majin. E, to sam htjela da te pitam. Jel misliš da je Aneli Majin fanatik? Da prati svaki korak. Da je ona sve snimala. I ovo je ono, i da ti uđeš i da znaš da je to sve ostalo iza tebe i da će, šta ti misliš, da to neće da se vidi, šta? Naravno, da se to neće pročačkati na internetu i po društvenim mrežama. Da ti to ukućaš. Jedan klik, to je samo jedan klik. Ukucaš i to je to, sve možeš da vidiš na taci. Tako da ona bukvalno svojim ponašanjima sve ostalo na neki način je oprala. Asmina u toj priče ušla je da ih napadne, ne znam kako. Mislim, sve to. Ali je li ti delo da bi se ona možda na kraju vratila Jasminu? Posle svega. Iako su to pale teške reči i optuže između jednog i drugog, misliš da bi se možda na kraju čitavog realitija vratila Asminu? Pa mislim da to ne bi bilo isključeno. Jer to se vidi da ipak tu postoje neki žar u tom odnosu. Kao što se radi o Maji, o Filipu i Maji i tako dalje. Znači, čime što je to tako turbulentno, to su toksični odnosi, da se razumemo. Ali iz toksičnog odnosa je jako teško definitivno izaći. Ti uvek ključa negde i može da plane. Tako da nije isključeno.
oni su toliko se uneli jedno da povrede jedno drugo. Znači, to što sam rekla, mene neko kad više ne interesuje, od mene interesuje ni po kom osnovu. Drugo, meni ne izgleda to kao neka stvarno prevara. Ne bih rekla da su oni tako živjeli baš. Stvarno zajedno što se toga tiče. Malo više verujem vas, Mila, nego... Malo u toj čitoj situaciji. I prema što pređemo na sljedeći pregled dana, da te pitam, da li misliš da će stvarno se na kraju desiti nešto između Anele i Stanislava, bar kad izađe iz realitija, ili misliš da je to ono samo pusta želja? Ali Mila, da bi je najjače bilo kad je komentarisala te njegove svingerske pohode. Nekako je prokomentarisala toliko providno da su ljudi u komentarima bili u fazonu, ova se razume kao gledaj. Ova zna kako to funkcioniše. Ona je to sve lijepo objasnila i složila. Ali mislim da bi to moglo da bude neka avantura, ovako, nešto uzbiljnije. Dobro, znači zaključak je od Janjuša ništa. Mislim, sve su to potencijalni švaleri, ženska, roši, tako da se ne lažemo. Vidi, mora biti nove sezone. Samim tim preko leta se tu priče najbolje kuju, realno gledajući. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Mi idemo na pregled dana. Brzo se vraćamo u studiju i ostalo da prokomentarišemo Anđele i Anitu. Da vidimo šta za njih interesantno imaš da kažeš. Tu smo brzo. Ponoć i 56 minuta. Čovjek sa kodeksima i sve radiš ispravno. Kako to da dozvoljavaš Maji da čuva sve njene uspomene na Filipa Cara? Sve lemure, igračkice, to mene ne zanima. Šolje, posteljine. Mislim, kako da gledamo na tu vašu vezu ako nju okružuje samo njena prošlost? Pa tebi to ništa ne smeta. A mene ne smeta. Ja sam tu ušao. Tu sam nakavno, ona se me svidila, ja sam s njome. Sad, da li ona ima neki ošće prijam kombo? Ako želi, neka ide. Ja sam sve u životu prebolio, preboliću i to. Sad ja trebao sad biti ljubavna što ona ima lemura ili neku šalku, šta mene briga za to? Znači sad onako bi rekla... Da želi biti s nekim, može biti tu, ja sam došla, ona je bila u primjeru 6 sjeci. Pa mogla biti, pa evo, nek izađe ako želi biti s njim, šta ja mogu, ne mogu to promijeniti nešto, ako si ljubavna. Kako? Ja sam rekla da je to od moje podrške, koja prvenstveno voli mene. Ne, oni kažu samo vole tebe i Filipa. Ne, to oni mogli imati jedan možda od njih. Ali meni bi recimo smetalo da moja devojka sada... Dobro, mogu ja da završi svoje izlaganje. Ali ja komentarišem sad. A mogu ja, možeš da komentarišeš, evo ja te neću dati da ti pričaš kako da se priča. Pa ti komentarišeš isto vezano za nju. Pa komentarišem da... Zato što čutite svi, kad svi pričate u kući, da Maja voli Filipa sada i da je njemu sera kontra i je dobio čerku. Milane, ja izvini, jel imam pravo? Ne kažem da je to tako, ali vi sad svi čutite. Mogu ja da završim svoje izlaganje? Pa ja ne znam šta je, sam se ja tebi ubacujem. Milane, dobro, nevim. Mogu da završim rečenicu do kraja? Ok, samo pitam, jel imam pravo posljednje? Ima, ima, ko nas završi prvo? Nikakav problem, ima čovjek pravo da komentariše. I ja bih komentarisala da imam... Ja znam što ja mislim. Evo ovako. Izvoli, Majo. Hvala. Ja razumem da ovdje ima puno bolesnika, mrzitelja našeg odnosa. Samo komentariše. Maja, imali šta bolesnije da imaš seks, a voliš čoveka ili igračke sve njegove? Evo ovako, prvo nemamo potrebe za... Pa kako kažeš da su oni bolesni? Evo, pa jesu bolesni. Za moj pojem jesu. 1 sat i 7 minuta. Ali viš Elite ne znam za mi sve. Elita 8. Elita, znam da čita. Pa vidjet ćeš, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Elita je... Ti moraš shvatiti da me ne interesuje. Elita, ti si Zolina k***. Moraš shvatiti da me ti ne znam. Ti mene mnogo znaš. Ja sam luda za to. Zolina k***. Božavam, ja ne mogu bez tebe da živim. Tebe boli Teodora, a Teodora boli tebe. Mnogo me boli Teodora, boli me dupe za tebe. Boli te, boli. Iskreno, četno. Samo mi je zanimljivo da pobričam ponekad s njom. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Ne bude ona meni da se opriča, neću ni ja njoj. Samo ću reći hvala produkciji. Mi se ne čujemo priču. 1 i 10. Ne sad, jesli pre kad ste se svađali to reći. Kad si plakala i išla u zatvor, šta si pričala? Šta? Da neće budalu za vratom. Naravno, da, pa to je ono spuštam lopu s njom. To je budalu od mene, druže. Ne interesuje me to više. Malo pre ga spričao, druže. Deset, gledaj, ovo nije, ovo traje od prvog dana naše veze. Ja balansiram. Evo reci ti meni, neutralan sam. Da li sam ja dao povoda za bilo šta? Ma daj, malo te ću tuši kaj. Pusti, druže. Pustio sam da sera na mene, druže. Što imam potrebu da se kezi sa svojom? Šta provoci? Ona šta bi ti radila da ti je neki radila na što je? Druže, šta kulirala bi jako nam boli kurac? Vidio sam kako si kulirala ovdje pa si veterala da bežimo od ovdje. 1 i 19. Dokad ćeš da trpiš da ti pred očima devojka flertuje sa drugim dečkom i još te ubeđuje da nije tako? Pa neću da trpim više. Danas smo to rešili, tako da vidio si vjerovatno raspravu danas i na Zidiću koja je bila, koja je trajala tamo. A što ona laže onda Miljanu da je raskila zbog nje?
Ne, pa ona može da priča šta god. Ti si je nakvatao da ne debati se gledala. Nema što ona da laže Milenu, ona će kako da je zbog mene i zovu, koja je za sve... Dobro, nije to sad tema, sad čekaj. Šteta što ga nisam poslušala, da? Sedi dole, nebitno si. Čekaj da za Gačića prvo da završimo. Tako je, sedi dole, nisi bitno. Pa ovo je pitanje za Gačića. Da. Ceo dan je on nju napadao da se gleda s Gačićem. Tako je. Nisam napadao ceo dan, nego sam samo u retrospektivu napravio događaje. Raskinula sam jer sam shvatila da je mržnja prema tebi veća nego ljubav prema meni. Pa ja vam slušao najlakše. Mislim, to je najlakše. Ima pravo ovde, to je najlakše, tako? To je dete i ovaj... Ljudi, mango, odigri, stisni m***ina, ima na kolenima da ti ovo... Veru mi, 10 dana kad god da dođe, nema toga. Nema toga. A kakvi bolje? Aj se kladimo ti ja. Aj se kladimo ti ja. Oće smo grijali ti ja. Ali nema toga. Ali opet je napadate, brate. Meri se na metar, brate. Ovdje je idemo ovdje. Stati je, nemoj da me guraš. Nemoj da me guraš. Polovio si mi prst. Polivao pikavcima. Polivao pepelarom. Nemoj da me guraš. Metar od mene. Ljudi, sad me guraš. Nemoj da me guraš. Šta je ovo? Nemoj da me guraš. Metar od mene. Kosti ti da meni guraš? Kosti ti to za stomak? Kosti ti da meni psuješ dete da me guraš? Metar od mene. Metar od mene. Kosti ti? A nije bilo metar od mene da ti mi sunosio? Metar od mene. 1:27. Tri Nemanjine vrline pitanje. Sposobnost, duhovitost i... Čekaj, nije debel. Iskrenost, da. Iskrenost. Znači, Nemanja je sposoban... Iskren. Duhovit. Iskren, da. Iskren. Jako lepo. Bebice, češ te... Jako lepo. E bi imala njemu tri da nabrojiš? Nema. A? Nema, nema. Pa ne bih da nabrojam njemu. Sad više ne mislim ništa. Tako je. E, to je pravi odgovor. Iskreno mislim da laže, da me sve lagao. On je meni lažan, tako da sve što sam i mislila dobro, sve mi je to lažan. Tako je. Sve je lažan. Samo kaže to što si polen. Samo kaže, druže. Samo kaže. Plači sad slobodno, druže, ali ti više ne pomaže. Da, ja ti kažem. Šta? Ništa te nisam slagao. Sve! Solirao si se, plakao si da bi se ja pomirila s tobom. Nema više plakanja. Da bi se ja pomirila s tobom i sad te boli. Nema, ne. Sad te boli. Nema više plakanja. Vidim ja, vidim ja. Kad budu plakao kao malo, da biću napolje. A neću biti ovdje. Vidim ja, plakao si ti. Plakao si ti. I kako pomraći, ja ti ću da bi je prste usta, ti mene govotiraš i mene gađaš po kuću mjesto njega. Sve potvrđujemo, isto sve, tako da nikakav problem nije. Kod tebe niko ne nazove. Ja neću. A to polivanje? Evo, može, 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 ali samo i sebe si polio. 1:47. Krevet menjam. Krevet menjam. Ovde mi baš odgovara. Ona kanta moja tamo uveća. Da, oprala sam stvari Aniti, pošto mi je prebacivala i vratila i sve. 1:55. Džabe plačeš, sve si sama napravila, to da znaš. To da znaš. Skloni mi se sveče. Ne, prvo. Skloni mi se sveče. Nemo što ja da ti se slanim s očiju, tek ćeš da me gledaš, druže. Skloni mi se sveče. Prvo, ti meni da pribacaš sve tebe slago. Nijednom te nisam slago. Sve svi me ništa te nisam slago. Sve što si planirao sa mnom, ti ćeš ovako meni da se ponašaš. Naravno. Ti ćeš meni ovako da se ponašaš. A to kad ja plačem, bit ću napolju kao danas, ništa te nisam slago. Sve si me lago, boli te smeješ se, bre. Smeješ se, boli te bre. To ćeš da vidiš. Boli te. To, kad ja izađem pa plačem, da ti to ne vidiš, aha, nećeš vidjeti. Kako da ne? Da nećeš kako vidjeti. Da ne? Nećeš ja vidjeti. Vidim šta ti radiš, bre. Šta radim? Šta ja radim? Sve vidim. A šta radim? Sve si me lagao. A šta radim? Sve si me lagao. A šta? Zašto? Izdao si me, brate. Ja tebe. Izdao si. Ja tebe. Izdao, zašto? Prodao, zašto? Slagao, zašto? Sve. Zašto? Sve, a ja sam budala koja ti ovdje posvetila 6 mjeseci. Tako je, ja sam, sam ti dala. Ja sam, ja sam zaljubila u tebe, ja nikom nisam verovala ništa, brate. E sad ti je kasno, druže. E sad nikom ništa nisam verovala, sram te bilo. Ne, ja ću da plaćem zato što sam ja iskrena, razumeš? Ja sam iskrena, brate. Iskrena si bila kad ti flertovala, iskrena si bila kad ti je pravila budala. Rekla da me podržava ovo i rekla da više ne... Boli me podržava ili ne podržava. Znaš, znaš koliko me
da li me podržava ili ne. Nisam ja zbog tvoje majke s tobom, nego s tobom, druže. I evo nas ponovo u studiju. Ostalo je da mi i Kristina prokomentarišemo Anđela i Anitu, kako se to tebi čini njihov odnos. Imali su malo turbulenciju u prethodnom periodu, međutim sad su se izmirili. Dobili su i puno cveća od podrške, poklona, pa kolači. Ono je bila prava gala gospa. Žao mi je tih ljudi. Stvarno? Iskreno da kažem. Bolje da su negde nešto nekoj deci poklonili i kupili nego to što su radili majke mi bilo. Mislim, unutra lepto ti znači ostalo, ali to je... Pa realnije mu je bila veza nje i matore nego nje i Anđela, iskreno. Ne dopada ti si njih dvoje? Ne, ljudi su se upecali za što je fina jedna ljubavna priča, on fin, ona slično i tako. A ko ti je tu gori u tom odnosu? Ko misliš da si više folirao njih dvoje? Nije samo što se... Anđelo uvek bio mlaka voda, realno, za žene. Čak sam se čudila kad sam čula da on imao odnose u realitiju. Da, to sam si ja začudio, iskreno. Znači, rekla bih da nikad nema odnose. Tačno, tako je delo. Može, daviće se. A Anita, znači, posebno mi se smučila kad je u Amidžu, to sam videla sad na kratko nešto, kao da je bilo pitanje da li bi pre bila sa ženstvenim muškarcem ili sa muškobeđarstvom ženom, mislim da je tako nešto. Dobro. Mislim, u prevodu da li bi bila sa matorom, onda kao puj, kao nikad. Druže, udala si se za nju. Ona izgleda ima kratko pamćenje. Amnezija je neka uhvatila. Ali, hronična amnezija, mislim, bože dragi. Drugo glumila je ljubavno umirala za matorom i sad kao, kakve to kao. Mislim, matora je, što kažem, drugarica sa istog odeljenja kao šapo begla. Ali smirila se, znači, matora malo došla sebi. Jeste, primirila se, ali opet mora da pesna Nitu, pogotovo Anđela. Meni su najjače svađe između matora i Anđela. Ne mogu da je razumem. Mislim, ne mogu da razumem zato što iz aviona se isto kao što se vidi da mi ona nije za ša i da ona njega ne voli. Tako je realno moglo da se vidi i za Anitu. Mada odramila je dobro Anita, dobro je glumila, bar ono unutra što je bilo. Ali, mislim, oni istu sudbinu imaju matora i ša. Iskoriste ih finansijski ovako i ostave doviđenju. Ali Anita, ne znam, Anita mi je retko antipatična osoba, isfolirana isto sve za kadar, mislim, to nema od veze, to je sigurno živi bili pa videli. Žao mi je tih torti kolača i to majke mi bile. Što ste ljudi istrošili i poslali? Istrošili su se džabe, to sam sigurno. Ne znam, kao u moru valjda ovih turbulencija i teških reči i ovakvih i onakvih veza, kao to je bajkovita. Znači, ne par. A da li uopšte misliš da može ta veza napolju da opstane? Da li misliš da bi Anđelo i prihvatio tu negde Anitinog sina iz prvog braka? Da li misliš da bi njegove, znaš koliko su mu i rigorozni i mama i ujak, nije ni Teodora Džekverić odgovara, ni svaka sledeća. Da li misliš da bi oni zaista podržali vezu sa Anitom? Pazi, da se ne lažemo, ako bi odgovarao Teodora Džekverović, ok, mogu da kao hipotetičke da uzme u obzir zašto, ali ona je bavno kao expensive. Da se izrazi na engleskom. Skupo izgleda. Skupa priča. Ima karijeru, skupa priča. A ovo je, mislim, AliExpress. Kako će ona da ima odgovara? Ovo je teko sirovina, tako da kažem, u svemu tome. Ali mi je nekako veruju u to. Mislim, još imala brak sa matorom. Bože, da, Anita. Uvijek i se neće svideti. Ne. Neće. Ali Anita nekako veruju u to da će to sve biti blistavo. Da će to sve biti super. Izgleda je lepo kad čovek sanja. Ona veruje jednorog izgleda, ali ne veruje ni sama sebi. Ni Anđelo nije njen tip, da se ne lažem. Mislim, on je kao, možemo kažemo, tip svake žene, ovako fizički kako izgleda dečko lepo. Mada nešto mi nije, nešto mi je propao. Juj, sad je nešto... Sad sam ja gledao Amidžu kad je bio... Tako se nešto suši u faci. Jeste, nešto kao da... Baš je čudan. Ili da ne trenira pa izgubio tu neku mišićnu masu, ili nešto, ne znam, ili se slabije hrani, ili ga pojela Anita. Ali totalno je u faci onako, ne znam kako da, ispijen. Činično stanje je da kad vidiš kako čovek izgleda pre veze i kroz vezu, sve ti je jasno. Jeste tako? Znači da se malo obucno, znači da ga dobro žena čuva i to bi bilo hrani dobro, zdravo. Žena, tačno se vidi kad je žena srećna i zadovoljna, ona sva blista. Pogledaj sad, žena kad se samo zaljubi, kad nije u vezi, ona
To je odmah, to si ja, to miriše, to jeste. Onda ako je to toksičan odnos, ako je sa ša, ona se ofucana, ne može da izgleda kako kad je ubi psihički. Ne može. U toj čitavoj situaciji. Znači, misliš da od te veze na polju apsolutno nema ništa? Žao mi je, mafine, povlačite. Jel Mijona, Bože Mijona, šta mi je, nešto mi sve ne Mijona u glavi. Jel Anita namjerno ušla u vezu sa Anđelom samo da bi se oslobodila matore, jer nije vjerojatno više mogla ni da sluša, ni da gleda sve što je prijeći. Nije samo da bi se oslobodila matore, nego prvo da bi imala priču, kao što svi mislim rade, da bi imala priču, da bi terala i nat matore, između ostalog, zato što bi tajno Anđelo njen prijatelj, jel tako? Dobro. Nekad bio. Zbog svih nekada bio, da. Zbog svih silnih uvreda, smatorine strane i ostalo. Mislim da je došlo. Poklopilo su isto kockice, a to bude idealno. A kako ti djeluju svađe Matori i Anđela? Meni je to možda nešto način kad se prepucavaju ko ima muški polni organ, a ko nema. I onda kad krenu svađe i jedno drugom, to se ne zaustavlja. A vidiš šta si mi dao sad materijal kad negdje mu kreveš, šta ću da gledam? Nisam gledala to. Moraš to da gledaš. Meni je to možda nešto način. Njih dvojka krenu da se svađaju i jedno drugom šta upućuju, to je neverovatno. Da, znači on je žensko, on je muško. Da. Tako se podele. A kako ti se čine, to nismo prokomentarisali, Mirjana Kulić, Bebica, Teodora, taj nekako čitav, taj trio, taj odnos, Mirjana ih ne pušta. U nekim trenucima to možda bude simpatično, pa ajde, čovjek si nasmeje, ali nekad stvarno ljudi pomisli da mogući i možda i da preteruje, da previše maltretira i Teodoru i Bebicu. Pa ja ne gledam to baš tako. Da čujem kako ti na to gledaš. Ja ne gledam baš tako. Prvo, Teodora je onako bila ekstravagantna jedna pojava i očekivali smo nje, na primjer, da bude u tom kalibru Maja Marinković. Jeste, to su svi pomislili kad je došla. Mislim, ono devojka, to kalibra, kažem, radila je na sebi, ti je silikon izgodna i evo ono. Ona završi sa Bebicom. Pa to moguće. Bolje da je bila sa Justin Bieberom, onim u dvorištu. Mislim, pa kao. I ja ne mogu da shvatim sad, sve pada u vodu i njeni izgled, iako ona dobra osoba, iskreno ti kažem. Šta može bilo koju žensku osobu privući na Bebici? Šta? A si vidjela kako se ona razočarala kad je shvatila da on ne drži firme, nego da je on vozio kamion, da je on kamiončija. Ona nije mogla da veruje šta čuje. Taj sam klip isto negde vidio. Ne, njegove priče su... E, ja mislim da je to nju poljuljala da ona je mislila možda da on ima neke firme, da je on neki preduzetnik. Da, možda mislila, ok, ne izgleda nešto, da, ali da je sposoban. Da, i sposoban. I sposoban, da. Na kraju... Jer ona meni izgleda iskreno kao čista baš sponzoruša. Ne bih rekla da je to bilo u pitanju. Meni deluje da je korektna, da je laf. U suštini i da ona hoće da plati, ne znam, ako odu na ručak, i da ona hoće da plati isto tako očekuje momke. Zato ti kažem, nego možda je shvatila da je Bebica neki biznismen, inteligentna neka osoba, ovo pa ako kao ne izgleda, bar, mislim, ali devojko, ja ne znam, je li ona gledala prethodne sezone. Mislim, Mirjana ne bi trebala da kažem možda Teodoru da smara i maltretira, ali kad neko hoće da kaže nešto za žene, da smo mi sponzoruše, smo mi spremni na sve, pogledajte šta je Bebica uradio. On je, brate, zalepio se za Mirjanu, ljubio joj stopala, to je, bre, ne znam, da je plaćen bio... Svemirska ljubav. Svemirska ljubav. Znači, on je ludeo za Mirjanu, Mirjana njega nije šljivela 5%, da se razumemo. Znači, ti si ludeo za Mirjanu i onda odjednom opleteš po njenoj porodici. Onako, su najjadni i najmizerniji muškarci koji postoje. To je bruka i sramota za ženu, a ne za muškarci. A ti će bio potrčko, doslovno. Miljani i Simanjima. Čovječe, Mariju kad vidi, mir dostane. Komandante. Je li moguće to? E, zato me to nervira. Sam to doživjela na svojoj koži. Da ljudi koji, kad me vide, zasijaju im oči i posle jednostavno odeš iz njihovog života, ti si najgori na svetu, razumeš. Onda te tako gledaju, te degradiraju, pljuju i sve ostalo. Muško, odvratan je, odvratan je Bebica. Znači, ja ne znam, majke mi, neko se od ovih astrologa i numerologa koji se pojavljaju na Pinku se bavio možda malo njegovim profilom? Jesu, ali ne mogu da se... Bio je baš Stefan numerolog kod Anastasije Buđić. Mislim da su pričali, nisam ispratio. Eto, i to ću da pogledam isto. To mislim da je interesantno. Tamo da vidiš kako je to... Mislim da on je jako nekako i mračan i čudan i da je na svašta spreman. Bebica. Tako mi izgleda. Ozbiljno. Ono kao izgleda previše naivno, kao bio je sa Mirjanom, Mirjana za njega izmislila život.
mislim, na stradu. Dobro, on je znao, Miljana, dobar reality igraš, sve on to manje više proračunao. Svi su oni proračunati ništa. Naravno. Kako ti se čini Miljana Kulić ovu sezonu? Kao solo igrač, da to tako nazovemo. A prvo fizički moram da kažem da je jako smršala. Jesi, i baš lepo izgleda. Kad se operi sad, tako nisam očekivala, vidim da je mršav, jer ako je neuspela operacija, majke mi. I onda sad, znači, stvarno, Miljana ima figuru i liniju, ono, u osnovi bolju od 80%. Ko što ona kaže, dovela je do savršenstva. Do savršenstva, jeste. Ali dobro, da se manjamo od toga svakako. Mislim, vi kad ste u priči sa Miljanom, vi morate da budete svesni ipak sa kim imate posla. Miljana nije obična osoba i nije baš normalna osoba. Da se ne lažemo. Znači, i neki to zlopotrebljavaju. Bebica, na primjer, zlopotrebuje da bi ona bila diskvalifikovana. Namerno to radi. To je ružno. Isto kao što je Miljana namerno radila Kristijanu, to nikad neću da je zaboravim. Ona je njega diskvalifikovala. Nije odustala. Dok to nije uradila, da. Dok to nije uradila, da. Ali isto tako, pogotovo njoj koja je takva, koja devojka ima i terapiju, sve ostalo ti to namerno da radiš. Ali mislim, iskreno, što se njegovog učešća tiče, ok, solo ono, ali... Što se mene tiče, dosta mi je Miljana na ekranu. Jel da? Jel postoji to prezasićenje u sad i Miljana i konkretno ostalih reality igrača? Kad gledaš, jel nekad pomisliš, ovi su se ljudi stvarno istrošili? Sve što su mogli su ispričali, sve su dali na tacni i nisu više interesantni. A koga bi još, na primjer, ubrajala u to? Da, Janjuša, ko se još istrojao, pa i Anđelo isto, Matora. Maja? Da li je Maja uvek interesantna javnost? Pa uvek interesantna zato što uvek pusti korenak gde se mi najmanje nadamo da hoće. I eto, gori uvek neka priča oko nje. Đedović, na primjer, da ga vidim za stolo, možda mjesto da sadio, ali je dobar komentator. Tako da ono drži pažnju što se toga tiče. Ali u principu svi su od tih starih onako malo do sada. A lepi Micio? Opale, da ovo nikad neće da sadite. Lepi Vića. Ja mislim da bukvalno to je jedino što je ostalo da se desi, da nismo videli. Možemo prostiti da neko umre u realitiju. Ne sluti Mić. I mislim da mi... Tako smetam. Ne, da on umre i to onda može... Onda prelazimo na drugi realiti. TV Pink otvara novi. Zadruga se zatvara. Doduše, da, prošle godine, 2024. Prošle godine sam radio s njim intervju preko leta i znam da mi je rekao da će za godinu dana u penziju, tako da bi on sad na leto trebao da ide u penziju, ali ja ne znam da će on odustati od realitija. Šta ti misliš, da će on penziju onako dočekati ko čovek od svoje kuće sa svojom suprugom ili misli da će realiti opet biti opcija za njega? Realiti pa. Realiti, da? Realiti. Kod njega ne može drugačije. Ali ne može drugačije. I to kad me neko pita sa ko ti je favorit, Lepi Mića. Lepi Mića. Ja mislim da bi on trebalo. Ali realno gledajući, stvarno su donekle Lepi Mića i Miljana, kakvi god sad, da li ih neko pozitivno negativno gleda, zaslužili pobedu baš 7 sezona. Simbol realitija. I stvarno zaslužili da jednom odnesu to možda i prvo mesto. Zašto da ne? Mića posebno. Mića posebno, definitivno. Dobro, jedne godine je dobio automobil, tako da tu je dobro nagrađen. Jeste? Jeste, ušao je. Kad su delili da li za top 10 ili top 7, ne mogu da se sjetim. A kada ga vozi? Gde da ga vozi? Nema gde da stigne. Ovo je 2,5 meseca i to je to. Kako ti se čini Ivan Marinković kad smo kod Miljane Kulić? Kako ti je on ove sezone? Ne znam baš koliko se ističe u svemu. Nije se istakao, mislim da ga je njegova draga malo verovatno i ugušila, jer on ipak nema tešku ruku. Mislim da ga je ona pojela u tome. Ima tešku ruku. Nikad u njemu nisam videla dobrog čoveka i smatram da loš otac ne može da bude dobar čovek. I onako je ciničan i to on je za realiti dobar, nema tu šta. Misliš da je toliko prefrigan? Ali mislim nije za svakoga, ima ko vidi to. Tako da, ali loš čovek sve u svemu. I ne znam, mislim da ipak, ok, realiti jeste tu i unutra kad smo, ne možeš da sediš kao mumija, moraš da prokomentarišiš i ovo i ono. Ali ipak moraš malo da budeš odmeren i da počistiš malo ispred svog dvorišta ili da znaš da je džubre ispred svog dvorišta pre nego što kreneš nečim drugim da se baviš. Tako da, eto. Upravo tako. Ali ja sam na primjer očekivao, s obzirom da ih znam iz prethodnog realitija, ja sam stvarno očekivao da će tu da budu turbulencije, da će oni da prave haos. Na kraju smo stvarno dobili, što se kaže, jedno veliko ništa. Veliko ništa i to je, eto... Mada, žao mi je što ova sezona prošla tako da... Obično kad se prezasitimo starih igrača, kad nešto očekamo od njih, to ne dobijemo. Onda se uvek desi neka nova nada, neko ko je tu i ko je novi napravio neki bum. Sad to nisam videla.
A ko ti od novih privukao pažnju? Nemoguće sad od toliko bele kuće da ti možda Anđela Šparava od Bojana Palać, Aneli je svakako nova, ona je sigurno privukla pažnju. Pazi, ima gde su privukla pažnju. Bojana je privukla pažnju. Aneli je privukla pažnju. Privukla je pažnju Jovana Cvijanović u nekom momentu. Jeste. Jer je stvarno opet, bila hit. Ali kad pogledam celinu, kad pogledam celinu, dešava mi se sad, evo sad će kraj, mislim, kad je u junu. U julu, sredinom jula. U julu, dešava mi se da upalim TV i da ne znam za stolom kao fazonu ko je ovo. Što je razočaravajuće, iskreno. Ko su ovi ljudi? Jesi možda ispratila, evo i o tome se sad spekulisao ovo posljedno 2-3 dana, Lakić i Lady Di. Bilo je navodno priča da su tu neke varnice između njih dvoje, pa se oglasila i Lakićeva supruga. Jel misliš da se samo igraju jako dobro? Mislim da bi Lakić prodao dušu za dan dužu u realitiju. Šta bi? Prodao dušu za dan dužu u realitiju. A, dobro. Tako ga posmatramo. Idemo mi na prilog, poslednji za večeras i brzo se vraćamo u studiju. Šta? Šta? Normalno. Normalno. Tako je. Tako je. Može, ja mogu do kraja. Normalno, pa ja mogu do kraja. Može slobodno, bacaš na polje. Naravno, druže. Da bacaš, da gaziš ženku. Bacila mi posteljinu, druže. Bacila mi iz kreveta. Ti gledi meni i gazi. Naravno, druže. A neće vam biti lakše. Pa to je ona. To je ona, budaletina, druže. Ne možeš stavljati na moj krevet. Skinula sam moj krevet i stavila tamo. Ne, to ti je tvoj krevet, to je krevet. Budala, druže. Da, to ćeš da vidiš. To ćeš tek da vidiš. Da vidim. Da vidiš ko laže ili ne laže i da vidiš ko je folirant. Pa znaš kako će brzo da se dokaže da si folirant za sebe? Ja da sam folirant. Ja da sam folirant. Ti si folirant, ti si već večeras pokazao. Evo ti pitanja, vidiš kako dolaze pitanja. Ti si već večeras pokazao da si folirant. Vidiš kako dolaze pitanja. Mene pitanja ne interesuju. Mene interesuju. Mene ne interesuju. Mene interesuju. Vidiš kako dolaze. Kaži ti meni šta ti. Sve je lagao. Moliš me da ti kupujemo sve. Kaži mi sve stvari. Sve. Koliko ti je trebalo da ugasiš tu veliku ljubav, tako piše, prema Aneli? Koliko znamo, takvu ljubav do sad nisi nikad osjetio, a ugasio se za manje od 24 sata. Odgovori iskreno. Brate, iskreno nije ugašeno, ono sad skroz nije, ali sam svestan da je to ljubav i kraj. Da jednostavno nema više sad razmišljanja bilo kojeg. Ne mogu da kaže da sam ja to ugasio, niti može da se ugasi, brate, još, ali je to sve minimalno i minimalno. Znači u njemu razum? Razum, da. Više razumnije, onako razmišljam i svesnije. Bila je to velika ljubav, iskreno da ti kažem. Da, mnogo velika, mnogo onako. Nikad mi se tako nije desilo nešto u životu. Najiskrenije, znači nikad mi se nešto nije desilo. To je nešto što mi se sve sviđalo kod te djevojke, iskreno. Sve, ono, mogao sam, njen dah mi odgovarao, sve mi je odgovaralo, razumiješ, sve, dodir, sve što postoji. Ne mogu to, ja sad tebi ne mogu opisivati kako je to izgledalo, ali se desile stvari u posljednjih mjesec dana koje su onako jako loše i šta da ti kažem, jednostavno, eto. Ali nisi je preboleo onda. Kako? Nisi je preboleo još uvek. Pa je, kako ćeš preboljeti ti za 5 dana ili 6 dana? Daj, Milane, molim te, reč. Pa slažem se sa njim. Čekajte, ljudi! Slažem se sa njim, nema šta drugo da kažem. Šta se slažeš u kom? Sve što je rekao. Šta? Razum da prevladava, slažem se. I misliš da on tebe voli? Ne znam. Sinoć si rekla o Amidžu da bi mu rodila dete. Pa jesu. Ja sam to hteo. Ništa ne znam. A šta je, to je moje mišljenje. Ja sam to hteo. Jogi ne pita, kaže, stvarno bi mu rodila dete? Kaže, ja bi. Ja kažem, ja sam to hteo. Ja Janjuša još uvijek volim, to sam rekla. Danas sam, od toga sjećam se svega. O tome sam pričala.
postavljeno mi je pitanje bilo s Instagrama da li bi Janišu rodila dijete, rekla sam... Šta sam ja slago, evo, dok mi neko kaže šta misli da sam ja slago. Evojka priča! 3 i 20. Ušla sam se ja u vale. Ja sam se na vreme spasila. Što mislim? Sad mislim, brate, da je žena sve upravo. Ono da je inat, da je to htio da uradi. Šta je inat protiv meni kad nije volao, pa da me volao da bi me tukao ovde? Da bi mi uzeo novac? Da bi nestao kako noće? Da si ti normalna, ženo Božija? Da si ti normalna? Kad moraš tako bi razmiš 30.000 evo i nestaneš kako noći? Posle 10 dana. Da si ti normalna? Sam ja sa njim razpila, a on je kao zaš, ima stav da neće se pomiriti. Sad zato se glasila da pravo ne se priča da sam ja završila s njim jer se ja tebe plašim. Jer se ja tebe plašim, plasira se priča da sam ja zbog toga. Ovdje osam meseca, ovdje 8 meseca se i ja i ti svađamo i mir, da, i bijemo, i ovo, i ono. I ja sam sad posle 8 meseci se uplašila od njega. Evo, pusti što pričaju oni, bro. Koju oni priču hoće da okrenu. Priča, priču kako ljubo možeš, šta bi. A nemoj da dobiti me sam što ti kažem. Zato što onda ti mene uključiš u vašu priču, razumiješ? Kaperam. I onda njemu da ja na značaju. Kaperam. A mogu da ti objasnim zašto? Ne, onda ja moram da ustanem. Mogu da ti objasnim zašto? Zato što on meni prebacuje.
situacija kad sam ja okrenuta ka nema. I on danas sedi na zidiću okrenut ka tebi. I kažem, evo ti meni sad daješ povod. Sad ti meni daješ povod okrenut ka njoj. On meni nikad bio volao da bi rekao nešto. Kao i tebi. To mi je jasno. I evo nas, vratili smo se u studio. Sve što je lepo kratko traje, pa tako je ova emisija. Kristina, je li ostalo još da kažemo za kraj, da zaključimo ovo čitavo druženje? Pa mislim da nije, pošto su nam se energije poklopile za komentare, sljedeći put maraton od jedno tri dana. Da može. Da komentarišemo sve uzduž i poprek. Ostalo još jedno možda polovina sola da iskomentarišemo, ali ja siguran da će biti prilike. Da, i stvarno da gledate kako što je prokomentarisala, kako ti na fin način izvučeš. Uglavnom se suzdržim za sve da komentariš. Ali lepo se večeras otvorila, to mi je drago. Tako da, eto. Pucajte u mene sad. Hvala ti puno još jednom na gostovanju. Biće sigurno prilike do kraja sezone da se družimo i da još komentarišemo elitare. Biće mi zadovoljstvo. Pozdrav svim gledalcima. Dragi gledalci, vidimo se. Prijatno večer.